Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Prvo dan, čestitam dan državnosti. Evo šta je istorija. Dva kuma, znate kako su završili, spojeni su u jednom prazniku koji zdušno proslavljamo u Srbiji. Dakle, reč je o Karađorđu i Milošu Obrenoviću. Znate šta se dogodilo i znate zašto je ovaj praznik i za koje datume veza. Dakle, još jednom srećan praznik. Znači, ću pričati o jednoj temi koja muči mnoge. Dakle, one koji imaju dijabetes i oni koji ga nemaju. Razmišljaju, čuju mnogo toga o toj bolesti koja može biti pošasta i ne ako se na vreme otkrije, ako se na pravi način prati. Dakle, pratite sebe, govor svog tela i onda će vam biti mnogo lakše. Prvo, moji gosti su danas svi ljudi koji su iskusili na neki način, nisu prošli, nisu ostali, neko je to uspeo da zadrži, da spusti na najniži nivo i da živi normalno, što je jako bitno. Moj prvi gost, Dušan Reljić, dobar dan. Rajić. Dobro, Rajić izvan, izvinjam. Dušan Reljić je poznati novinar, znaš? Kako, da. Dom, dom. A Dušane, ja bih volio da ti danas budeš, ti prvo imaš fantastičnu organizaciju koja prati sve ovo i radi dosta sa decom. Vi se zovete Diabetes? Mi smo Diabetes Revolucija. Eto, ja ono što mogu da kažem, naravno, poznato je da je današnji dan sretenje i 1804. godina poznata kao jedna srpska revolucija. Da, pa zato se ti najavio kao revolucionara. Tako da evo, danas simbolično i danas ovdje mogu da kažem slobodno jedan dream team Diabetes Revolucije i divni ljudi na koje smo, brat i ja, veoma ponosni, koji iz dana u dan pokazuju da je diabetes samo savladiva prepreka, također se i insulinska rezistencija može i izlečiti. To je pobediti, da kažem, da govorimo jezikom pobednika. Zato je vezan. Ajde ovako, ti predstavi jednog po jednog gosta, poslije ću ja razgovarati sa svima i naravno sa tobom, koji je onako prilično govorljiv gost. Da, nego šta. Pa najbolje da počnemo od najmlađe članice tima, to je Sara Banović. Sara ima diabetes tip 1, kao i ja. I Sara koristi insulin 4 puta dnevno i ona trenira, naravno, u teretani i svakim danom pokazuje da je diabetes samo jedna savladiva prepreka, šećeri su joj odlični. Sada ću početi ja malo sa Sarom, pa ću svaki gost pa malo podsjeći da, dragi gosti, pričat će vam svi zajedno slobodno, upojete jedan drugom. Profesoru, kako si? Dobro, vi? Ja sam isto dobro. Kad te ljudi pitaju, jel ti ljudi prilaze, kad bi te li popričaju, dakle, o diabetesu sa tobom, da li onako zbunjeno, pa ne znaju šta da te pitaju ili su ovako otvoreni kao Dušan sada? Pa polovično. Neki su zbunjeni, neki su otvoreni. Malo, sve zavisi. Sve se plaše kako ćeš ti reagovati u sebi, ili tako? Da. A kako ti reaguješ kao sad, osmehom? Pa normalno, sasvim normalno. Opušteno. Ti imaš i aparatični nosič sa sobom stalno, ili tako? Da, da. Znači stalno imaš... Da merač, tako, konstantno meri. Dobro. Popričat ćemo kasnije malo o to. Koliko godina imaš, Saro? 16. Drugarice, šta ti kažu? Je li ti gnjaviš sa svojom bolešću ili ne? Pa ne, pa one većinu njih znaju i onda... Aha, dobro. Su upućeni u to. Dobro, jesu bar dobre drugarice i dalje. Da, da. Niko te nije ostavio zbog toga što su ti bolesni? Ne, nikako ne. To onaj pametan čovjek ne smatra bolešću nego stanjem organizma, je li tako? Prosto, zapravo tu je samo jako bitno naglasiti, diabetes jeste bolest. Da, ali treba ti da kažeš, to je moje stanje u organizmu. Tako je, prosto, nego ljudi često shvate neozbiljno. Naravno, to nije Sarin slučaj, ona fenomenalno kontroliše sve to, ali je jako bitno da ljudi shvate diabetes kao ozbiljan. Prelazimo na narednu, tu nam je... Da, ona ima tremu, molim te. Pa ne, kakta, mam posla. Kako ste, Violeta? Dobro. Ono što je bitno, eto, ja ću naravno, dragi volje, reći, Violeta je... pravi zdravstveni rekorder. Ona je neko koja je, nažalost, usled posljedica šećerne bolesti, je izgubila vid i nju je muž dovodio u teretanu na treninge i ja sa, ne znam, to je zaista ono životno delo koje smo, brati, ja uspjeli da ostvarimo se Violetom, da je ona progledala nakon mjesec dana dolaženja u teretanu. Ona će vam u tome najbolje reći. Upravo ćemo pričati malo više kako se to pobeđuje. Šta si mislila u najtežim trenucima? To je to, da nema izlaza. Ozbiljno? Da, i to sam mislila jako, jako dugo vremena. Da, dok nisam jednog dana čula za Diabetes Revoluciju, ušla u tu Facebook grupu i pridružila se timu i eto, sad sam tu gde sam. A sad reci, šta su ti prijatelji govorili? Jel, ono, znaš kako kad krene bolest, svi te posećuju, pa posle se to malo razredi? Iskreno da vam kažem, ono što sam najviše osjetila kod sebe, to je bilo neko sažaljenje. Nikada... Prije Dušana i Bate nisam imala tako neke savete ili nešto. Svi su mislili, to je to, nema tu više ništa. Izdržat će koliko izdrži. Izgubio se vid, pa koja pa šta bude. Tako je, da tu nema povratka, nema poboljšanja, nema ništa. U stvari svega je bilo, samo nisam bila na pravom mjestu.
I sa pravim ljudima. I najvažnije, vidiš kako to reaguju ti, Ivo Rajić, sad nemaš više ni ovaj ni tremu, koliko vidim. Idemo dalje. Još malo. Pa naravno, tu nam je i Kaja. Kaja je, inače, bivša profesionalna atletičarka i ona je imala insulinsku rezistenciju i naravno, hvala Bogu, uz ozbiljan režim i ishrane, treninga u teretani, vitamine i suplemente, ona je to uspela da ostavi iza sebe, što, eto, će ona najbolje reći. Da se bavi, da se baviš dalje sportom? Bavim se teretanom. Teretanom, to je sport, naravno. A reci mi, jel si to morala da ostaviš, ono, takmičarski deo ili ne? Pa morala sam. Došla sam u jedan trenutak kada prosto sam morala da izaberem da li ću se školovati, nastaviti s fakultetom ili se fokusirati samo na rezultate i na sport, tako da sam se odlučila za ovo prvo. A koja je bila disciplina? Ti si atletičarka? Sprint, tako je. U sprint, jel? Tako je. Pa jesi brzo izašla, to vidiš, sprinteri to rade, brzo si izašla iz ove muke. Šta je tebi bio uzrok ove rezistencije te? Pa, verovatno neka nezdrava ishrana. Aha. Neka nezdrava ishrana i pretpostavljam da je da mi se organizam šokirao kada sam prestala, pošto sam se bavila 10 godina atletikom. I onog trenutka kada sam prestala, tada nekako počela sam postepeno da se gojim i mislim da je to rezultiralo insulinskom rezistencijom. Da, vi što kažu, inače, za oni koji su aktivno bavili sportom, posebno sportovima koji imaju veliki napor, da moraju do kraja života praktično tog sportskog srca da održavaju. I nije lako živeti. Kažu, ovdje su bili najveći sportisti u ovoj emisiji i pitam, pa je li to zdravo to što vi radite? Kaže, to nije uopšte zdravo. Po principu, i ti shvatiš na kraju, ili tako? Jeste. Imaš pre napor, organizam se baš onako... Pa to je način života i mislim da ćemo do kraja života morati da živimo sportske, što bi ja rekla. Pa i to nije loše, ako se živi na pravi način. Duško, nas peti godin. I naravno, Dragan sa velikim zadovoljstvom je i on danas došao ovde da ispriča našu, da kažem, svoju i zajedničku priču. Eto, on je usled posledica dijabetesa zaista... Tu su bili jako visoki šećeri, 15 i više tokom dana i izgubio je veliku kilažu zbog šećerne bolesti. I eto, od kada smo se upoznali, ja mogu sa velikim ponosom da kažem da je on se ugojio 23 kilograma kvalitetno treningom u teretani, a on će najbolje već reći kakve sve još pozitivne efekte primetio. Reci, kako je to krenulo? Kako si saznao? Krenulo je pre... Recimo 2 godine intenzivno usled nekih kontinuiranih stresova poslovnih. Da. I to je krenulo lagano, lagano. Međutim, nisam prepoznavao te simptome odmah. To prepoznavanje je tek kasnije malo krenulo. A šta to znači stresovi u poslu? Gore, dole, finansijski ili odnos prema te? Razno razno. Aha. Počeo od finanskih i ostalih koji idu uz zemlju. Kako to već krene? I reci, kako si to odrazilo? Kako si ti shvatio u stvari da je to zbog toga? Pa nisam dugo shvatio da je to zbog toga iz razloga što sam želeo da spustim kilažu i onda prvi simptomi su bili žeđ. To nisam prepoznavao kao to, nego sam želeo da pijem malo više vode i tako dalje. A čekaj, sve ovo još nešto... I kasnije, kad su došli ovi ostali simptomi, onda sam shvatio da je u stvari to dijabet. E sad da reci, znači ti si kilažu dobio zahvaljujući stresovima, isto, je li? Da. I onda sam želeo da spustim kilažu i samim tim je... Totalno se organizam... Mislim, u tom periodu da se pojavio dijabetes, ali ga nisam odmah prepoznavao. I onda je kilaža počela da pada i... A sad mi ovo reći, da to znači od stresa si to dobio kilažu? Znači, počeo si da jedeš na dnevnoj bazi, je li? Tako. Ono, znači, frižider ti je bio najbolji drugar? Frižider je bio najbolji drug. Naročito uveče. To je druga večera, što bi se reklo. Što lekar, nikako se sportista nasmejao. Znači, to ima, je li tako? Nauči organizam da se troši i to je najveći problem, je li tako? Kod tebe bio. Pa jeste. I onda se krene u hranu, krene se u kolače. Onda se prestane sa sportom, a nastavi isto da se hrani, a to ne ide tako da. Ne ide jedno i drugo. A je li ti sad problem održavati kilažu? Pa, jeste. Jeste, sad sam skoro shvatila da jeste. Iskreno mislila sam da kada se izlečim od insulinske rezistencije, da će nekako to biti mnogo lakše, međutim zapravo neće. Tako da... Sam malo objasnimo Dušane koji ne znaju što znači insulinska rezistencija. Pa ovako, insulinska rezistencija, prosto o čemu je zapravo reč? To znači da, sam pojam kaže, da telo postaje rezistentno na insulin. To znači da pankreas mora da luči
previše insulina da bi nama bio dobar nivo šećera u krvi. Znači, zašto je mi pre svega jako bitna informacija? To je da u Srbiji više od 50% stanovništva ima insulinsku rezistenciju. Znači, nama oko 3,5 miliona ljudi ima insulinsku rezistenciju. Znači, mogućnost da dobije jednog dana... Ne, ne, 3 miliona sigurno ima to, samo još uvek to ne znaju svi. Ne, nemogućno. Oni već sigurno imaju. Jer u čemu je zapravo reč? Kako se insulinska rezistencija otkriva i uopšte sam problem sa šećerom? Zato što ljudi izmere ujutru nivo šećera u laboratoriji. I oni vide vrednost 5,5. I pomisle, u redu, ja nemam problema sa šećerom, ali šećerna bolest i šećer, to ne znači samo da je povišen nivo šećera, nego znači da postoji taj takozvani OGT test, odnosno test opterećenja glukozom. Gde se, znači, ujutru u laboratoriji popije određena količina 75 grama glukoze i u roku od 2 sata se na svakih pola sata meri nivo šećera i nivo insulina. I onda šta se dešava? Posle pola sata ili posle sat vremena šećer bude 5. Naravno, u onim lošim slučajima šećer bude i van granica, bude 12. Ali, pitanje je kakav je insulin u tim momentima. E, zato su te referentne vrednosti za insulin, recimo, do 27, a nekome može insulin da bude 200, a da šećer bude u dobrim vrednostima. I šta se dešava? To ljudi u jako malom procentu rade tek onda kada se dese neki ozbiljniji problemi, kada je već došlo možda kod žena do policističnih jajnika, pa ih onda ginekolozi pošalju na analize, onda sumnjaju na to. Onda kasnije... Tako, i tek onda kada se uradi test, onda se vidi. E, to je problem ono što Dragan kaže, kasno je otkrio. Zašto? Zato što je dijabetes kao insulinska rezistencija, to se može smatrati nekim početkom dijabetesa, naravno, može da se eliminiše uz... A to se te pitan, da li ti ostaneš, zato kad sam rekao to je moguće, znači ne mora da znači da ćeš dobiti... Tako je, da. Neko je možda već dobio insulinsku rezistenciju, kao Kaja, ali što znači ona je zdravim stilom života, ishranom, treningom, uspela to da neutrališe, što znači, ali je to jako bitno, da to bude zaista jedno plansko rešenje, da ima pravu hranu, pravu aktivnost. Mislim, ljudi sad, ja zaista, nije da je pojenta da ja savjetujem teretanu, jer se ja bavim teretanom. Dobro, što kažeš, nije jedina mogućnost. Ti pričaš o onome što znaš, je li to? Ne. Ja pričam o onome što znam, nego teretana jeste najbolja mogućnost. Iz kog razloga? Zato što ljudi obično dobijaju, nažalost, ne od svih endokrinologa, ali hvala Bogu, endokrinolozi su mi u svom timu Dijabetes Revolucije, zaista imaju mnogo eminentnih endokrinologa i lekara drugih specijalnosti koji podržavaju naš rad. I sada mnogi lekari prate našu Facebook stranicu Dijabetes Revolucija i poručuju ljudima da se jave za savete. Da vidim sam, možda neko traži savjet. Dobar dan. Halo? Halo. Dobar dan, hvala što ste zvali prvo. Izvolite. Danijela Jovanović ovde. Izvolite, Danijela. Pošto sam ja dijabetičar na insulinskoj pumpi i 4 puta primam insulin, ali međutim sad imam problema. HB1C mi je 14,2. Šećer mi je 29, bude i preko 30, i bude 14, 15. Znači, faktički, ja sam po profesorima neregulisani dijabetičar. A šta bi to značilo? Kako vam to objašnjavaju? Šta znači to neregulisani? Pa neregulisani, znači šećer... Nemate ustaljeno, da. Nije ustaljeno. A recite mi, kako provodite dan? Kako uopšte vam se život pretvorio? Trenutno sam, ja radila sam 21 godinu, imam radnog staža. Da? I otišla sam u penziji kao dijabetičar. Pošto ne mogu da kontrolišem, recimo, pogotovo uslovima, ljudima kojima sam okružena bila, bili su katastrofa. I non stop sam imala visok šećer. A šta to znači? Recite mi, bili su katastrofa. Znači, živili ste pod stresom stalno? Da. Imam sina autističnog, tako da je meni... Mogu zamisliti kako je život prođio dan. Halo, jel se čujem? Halo, tu sam. Ajde, izvolite, nastavite priču, da. Sin mi je sa 2,5 godine dobije autizam. Pa sam ja posle toga dobila šećer. Ja sam dijabetičar, inače 12 godina, odmah na insulinu, ne na tabletama. Tako da sam ja član grupe gospodina koji je u studiju. I pozdrav svima. Jer su mi izašli u susret kad nisam imala potrošni materijal, mi je nestao. I on mi je pomogao da nađem, znači ja sam zahvalna njima, svima.
Dobro, tako da imam velikih problema, recimo što mi je taj HB1 sve mnogo loš. Da, Duško će vam reći, nego vas još nešto pitan, da iskoristim. Da, to je za tromesečni, zna gospodin o čemu se radi. Dobro, a sad recite, vaš društveni život, jeste li se ono povukli? Nije lako, rekli ste kako me dete koje oboljenje ima, da vi imate ovu bolest. Kako se borite? Pa, borim se kako moram. Dobro, ja pijem i lekove pored toga, ali ne za šećer, nego od strane psihijatra normalno. Ali, recimo, najviše me smiruje miran život, znači mirna atmosfera, ne recimo galama, ne nerviranje, a to sam prošla pored sina. I tako da, i dobro, tu je došao i razvod i sve je to utiče na to. Samo da vas pitam, nemojte se naljutiti, je li obično se događa kada je tako se dogodi sa detetom da se muževi povuku, je li to bio razlog ili ne? Ne. Dobro, vi ste onda imali ste sreću da bar znate da je neko... Kako imate odnos sa suprugom zbog deteta, vas pitam? Dobro, znači dogovaramo se recimo, pošto je dete pripalo njemu, pa na dve nedelje je dete kod mene i tako, evo sad je trenutno kod mene i tako da mi je recimo jutro šećer 14,2, što to nije isto normalno, a dok ovih dana sam se budila sa 26, sa... ne znam, 22, to je katastrofa. Ja povećam insulin i preko pumpe, a i dam penkalu. Da. Tako da... Hvala što se zove, prvo hvala na hrabrosti, govori. Evo se to da pitaš. Obavezno. Moram da je pitan, gospođo, hvala Bogu da ste se vi javili ovde i da moramo hitno da reagujemo. Vanja, ovo je bukvalno, znači, zahvaljujući ovoj emisiji što se žena javila, ovde ima jedan maksimalno ugrožen život. Sa ovakvim šećerima ona može da živi možda još 3 do 5 godina. Znači, mi moramo hitno da reagujemo. Možda se sredi, ali mora hitno da se reaguje. Zato što njen šećer, ovaj koji ona spominje, tromesečni HB1C od 15 i ovi dnevni od 25, to je kao kada bi se neko bukvalno pokušao da stavi poves preko očiju i da vozi do automobila Novog Sada. Pa šta bude, što kaže? I šta bude, a neće biti dobro sigurno. Znači, gospođo, meni se čini da prvo ovi vaši šećeri moraju hitno da se reše. Tu nema bukvalno prostora za dan čekanja, jer zašto opet ponavljam, dijabetes je podmukla bolest, jer vas taj šećer 15 i 20 ne boli, ali vi sigurno osjećate veliku žeđ, vid sigurno već počinje da vam se muti ispred očiju i slabije da vidite učestalo mokrenje i gubit ćete na kilaži. Takođe, spomenuli ste i psihičke probleme. Mislim, kako ih i nemati sa takvim šećerom? Zato što mozak ne može da funkcioniše uopšte normalno sa takvim šećerima. I uopšte ovde mi moramo da se pozabavimo uzrokom. Vama ne trebaju antidepresivi, nego vama treba regulacija nivoa šećera. Jer vi ćete se zbog takvih šećera osjećati i anksiozno, i depresivno, i sva moguće oboljenja ćete dobiti moguće ako se ovo ne reši hitno. Znači, vama očigledno se ta pumpa zapušava, taj insulin ne prolazi dobro. Znači, to se dešava kod insulinskih pumpi i onda ljudi promene taj kateter. Znači, ja predlažem da ozbiljno pogledate i da probate da dođete nekako do endokrinologa, ako je uopšte moguće u ovim vremenima to ostvariti. Može, već su neke bolnice, nisu više samo COVID bolnice. Hvala Bogu da je tako. Znači, samo da probate što pre da dođete do lekara, jer vama šećer taj od 15 bukvalno ubija vaše telo, ali vama je prosek 15, što znači da njoj šećer ide do 30, kao što je i rekla. Znači, ono što vi morate odmah sada da uradite, vi imate penove kog insulina, Novorapida? Ja mislim da se isključila. Isključila se. Meni nisu ranije odgovarali, ja sam primala Apidru i Lantus. Dobro. Dok su bili penkali. Dobro. I meni recimo, dobro, i tad je HB1C bio 10-11. Ni tad nije bio sjajan. Dobro. A koji pen sada imate? Ali nekako šta znam, ja se osjećam normalno kad imam visok šećer, verujte mi. A to je još gore, još gore. Organizam nije normalno. To je još gore jer vi ne prepoznajete visok šećer koji ubija vaše telo. Izvinjavam se,
moramo da idemo na kratku pauzu. Hvala vam veliko što ste zvali gospodinu. Znači, samo kao da se javite što pre endokrinologu ili da dođete... Za početak, prvo neka se odmah se gospođo javite na Facebook Diabetes Revolucija i postavite ovo pitanje i ja ću se javiti, daću vam ja i broj telefona, ovo mora hitno da se rešava. Emisija posle ručka, poštovani gledalci, pričamo o diabetesu. Dakle, u jednoj bolesti kažu prema svetskim nekim istraživanjima da svaki treći u doba korone koji je, dakle, napustio život, što se kaže, zbog korone, bio, dakle, bolao od dijabetesa. A pojavilo se neko, ja se prosto ne mogu da verujem, ako u svetu svaki treći da je kod nas svaki drugi bio. To ću pitati malo Dušana, on to malo bolje zna. Nego imali smo malo pre jedno, zaista neko potresno uključenje, dakle, jedne gospođe koja je došla u situaciju da ima visok nivo šećera, a da se tada osjeća dobro, što kaže. Je li dobro što se ona, jel ti ću rekao da je to... A ne, ono što se... Dobro što se javila, jel tako? Da, Vanja, ne da je dobro, nego mi sad imamo priliku da spasimo život, što se žele javila. Da je sad tako možda? Znači, toliko je situacija ugrožavajuća da mi imamo sada priliku da zbog ove emisije spasimo ženi život. Ona, ja sam rekao, od 3 do 5 godina, ali nažalost to može biti i vrlo manje. Sa ovakvim šećerima može da živi... Ako nastavi tako da živi... Ako nastavi da su šećeri 20 svaki dan, to je recimo da za par meseci da se možda oslepi, za godinu dana da otkažu bubrezi, za godinu i po dana amputacija i to je to. Ja to moram da kažem iskreno i odgovorno, da ljudi znaju takav šećer, sa takvim šećerom ne mora se živi. Da, ako živiš, a ništa ne radiš. Ako se, Vanja, najveći problem je što ona čak i radi, ona daje insulin, ona očigledno ne zna ili nije dobro edukovana kako da koristi tu pumpu. Šta se dešava? Znači, postoji ta insulinska pumpa. I često se ljudima ne predstavi lepo od strane nekih endokrinologa, ne svih, odmah da se tu ograničim. Znači, da jednostavno se ljudima olako da pumpa, jer šta znači? Pumpa nije neki sveti gral dijabetesa. Znači, pa da sad pumpa sama insulinska. Kad se kaže insulinska pumpa, vi mislite kako ona sve sama rešava. Ne. Znači, insulin se daje, da kažem, na dva načina. Jedan je tom insulinskom pumpom, a drugi je kada se tim penom, koji izgleda kao hemijska olovka, aplicira direktno u određena mesta. Šta se dešava? Znači, kada neko ima insulinsku pumpu, on opet mora sam na toj pumpi da dozira, da ukuca vrednosti insulina koje želi da koristi. Znači, ti sumnjaš da ona ne koristi u najbolji način? Ne, ja ne sumnjam, njeni šećeri govore. Ili da je možda neispravna pumpa? Pumpa može biti, tako je, neispravna, zato što se kod tih pumpi često zapušavaju ti kateteri i onda blokira insulin, ne prolazi. Ona žena možda ne zna, ona pritiska 20 jedinica insulina, ali on to ne prolazi i njoj se to jednostavno registruje. I šta se dešava? Znači, ona sada mora da damo ženi konkretan savjet, jer ona sada sedi kući sa šećerom 25 i gleda na svi. I mogu da iskoliko je sad uplašena, ali što ti ti rekao. Pa ne, i treba da bude uplašena, zato što je njen život u pitanju. Ona, njoj mir neće doneti, žena je rekla da joj prija mir, ali mir joj neće spasiti život. Znači, mi sad nju moramo da probudimo i sva sreća da je već rekla da prati našu Facebook grupu Diabetes Revolucija i sada odmah tamo će da se javi da napiše pitanje i ja ću lično u ovom slučaju dati svoj kontakt, telefon ženi na stranici kada se javi i sve ću je pomoći, jer ovdje mi spašamo život. Tako da to hitno mora da se reši. Sara, ti vidim ovako, jesi se uplašila ovako kad čuješ nešto? Kako da ne, ipak to je baš ozbiljno stanje. Nije tako veliki HBC1, to je baš ono strašno. Reci mi, koliko tvoji vršnjaci znaju uopšte ove bolesti? Pa vrlo malo. Vrlo malo, baš. A zašto? Je li se dogodilo nekad da se događa u školi da dođe lekar pa da priča, recimo, da imate neke časove posebne? Pa ne, nemam uopšte. Mislim, ne pričam o tome. Kamo, lepo sreće. Ja lično nisam znala ništa o dijabetesu. Baš sam mislila, kad sam završila bolnicu, ja sam mislila da je to izlečiva bolest. Samo lekove treba da pijem. Nisam znala ništa. Još onako lepo deluje kad se kaže šećerna, pa čovjek ne razmišlja. Mislim, da me ne shvatite pogrešno. Znate kako je ovaj... Ljudi čak prave, jedno se ti naljutio ovdje duša. Ne znam, neko ti je rekao, jedna od ozbiljnih endokrinologa je upotrebila tu reč onako žargonski. Pa ne, rekla je šećeraš. Da. A to i dobro je pa što se setio toga da pomeneš, jer vrlo je bitno, znači, naravno da u narodu, narodski, tamo kada negde... Sedimo na ulici. Baba na pijaci pa kaže, a šećer, šećeraš, ili međusobno ljudi. Ali endokrinolog, pogotovo ako je ozbiljan, čim tako se izražava, znači da nije ozbiljan, onda mora da zna da kaže, se kaže, osoba sa dijabetesom. Znači, mi ljude koji nose naočare ne želimo čora. Zna zašto se dogodilo? Zato što u ovoj emisiji se olabavimo svi, mislimo kao da nisu pred kamerama, kao što ste vi sad nemate... Ma, ona se olabavila malo više, ali to je druga tema. Da nastavimo sada sad, ja i ti. I dobro, jer si ti pokrenula nešto možda u školi, rekla razrednom ili nekome, da napravimo neko predavanje, da...
Pa nisam. Mislim, ja obličem svojim drugaricama, oni znaju to, ali neki ljudi to ni ne zanima. Mislim, ne znam, ih ne zanima. Kao što i tebe nije zanimalo dok da, da. Reci me, kako si ti saznala? Kako je to krenulo? Pa ti simptomi običajni, žeđ, stalno mokrenje. A koliko si imala godina, Maco, tebe? 13. 6 godina, je li? 13. A 13, da, 13 godina. Znači ti sad imaš 16, da, je tako? Da. Znači 3 godine živiš. Dobro, a reci mi, šta su ti rekli, Kari, šta je bio uzrok? Pa oni kažu da je uzrok kao, mislim, ja mislim lično da je stres, ali oni kažu da je genetski. Ali meni niko ima u porodici dijabetes. Aha, a koji bi mogao da bude stres? Šta vam se događalo u kući? Pa nešto privatno, oko škole, tako to. Aha, pitanje škole, je li? Pa da, pa ne dete, mi se tad bila. Pa čekajte, jel te pogađa i danas kad dobiješ manju ocenu? Pa, ponekad. Da li je mogo, slušala si sad nedavno se jedan dečak se zbog ocena ubio, nažalost. To je tužno. Je li zaista toliki strah kod dece od toga šta će roditelji reći? Pa ja nemam strah kod roditelja, više sebe, onako zacrtam neki cilj i onda kad ne postignem to, da, ja se razočaram. Mene uopšte, mislim, roditelji moji, uopšte nije im bitno kakve imam ocene. To su pravi roditelji. U stvari, bitno im je, ali ne žele tebi da pokažu što je jak. A zašto su toliko stroga prema sebi? Pa ne znam. Jesi sad manje stroga ili? Jes. A, dobro. Ali ona sad ostvarila neke jako velike ciljeve. U teretani postoji vežba, to ljudi znaju, zove se mrtvo dizanje, to rade profesionalni sportisti i mnogi rekreativci. I Sara to sada podiže recimo 60 kilograma, više nego svi njeni vršnjaci, dečaci. Tako da, eto, to je prava. Oni su bez građana koni dizači tegova. Znaš kakve su oni imaju? Nisko težište, jake noge. Znači, imaš dobre učitelje. Idemo malo pređeno. Ova priča tvoja, dakle, kad si ti u stvari saznala za svoju bolest? Pa ja sam za svoju bolest saznala kada sam imala 18 godina. Tada mi je otac umro i ja sam je dobila zbog stresa, ali imala sam i genetske predispozicije jer su svi sa tatine, sa očeve strane, dijabetičari. U školi sam bila, u fizičku smo imali, ja sam prosto se srušila. Žedna, usta suva, nemam daha i odveli su me kod lekara i tamo su ustanovili da imam... 18 godina si imala tada, je li? Jako visok šećer, da, srednja škola. A sad mi kaže, ono kad si posle vraćala film unazad, je li bilo nešto ti ukazivalo da će se to dogoditi ili ne? Sem toga što si znala da si imala predispozicije zbog porodice. Ali o tome nisi razmišljala, si ja dok je mlad čovjek. Ne, nikada. Mislim, mi smo bili, znali smo šta je dijabetes, bili smo svesni da će se to jednog dana možda desiti, možda i neće. Živjeli smo sa dijabetičarem tolike godine. A recimo, jesu li u porodici, pošto su znali to, možda vodili računa posebno o ishrani, jesu tebi nekad govorili o tome kako te... Ne. Tada, u to vreme... A smatraš da je to bila greška danas, kada razmisliš o to? Jeste, jako velika i zato se i trudimo. Ja sam zato posebno srećna što sam u timu Dijabetes Revolucije, jer oni edukuju pogotovo mlade, doduše i nas roditelji. Ja imam dete i svesna sam da moje dete ima predispozicije da jednog dana dobije dijabetes i mi baš vodimo računa o tome. Nije ništa da ga sad hranimo kao dijabetičara ili da se ponašamo. Ne, naravno. Ali prosto ćemo uraditi sve što možemo da to predupredimo. Da možda se redukuje na neki način hrana, je li tako? Tako je, to je sve jako bitno. I hrana i fizička aktivnost, stres, eto kao što je kod Sare problem. Znači gledamo da ga poštedimo svega što možemo i da ga uputimo na pravi put u stvari. Ali vraćam se ponovno, ali Duša, pošto ti znaš, ima li više takvih slučajeva kao Sare? Mene baš ovo potreslo me i zbog njenog saznanja da se to događa. Je li moguće da u tom uzrastu toliko može stres da... Pa, Vanja... Znaš li to pitaj? Lično, mislim da tako dok smo mlađi, je li ponovno baš nošno briga šta se dogodi da nekoga tako... Ali smo svi... Emotivnost, da. Da. Pa, zapravo, niko sada tu ne može da zna siguran uzrok nastanja dijabetesa, ali pošto nam je pričamo sada o stresu, znači, mi moramo da shvatimo danas, nevezano samo za dijabetes, jer ono što je velika, da kažem, velika stvar cele ove priče, mi ovdje pričamo o dijabetesu, ali mi pričamo o celokupnom zdravlju i svih drugih problema, jer to je sve povezano. Evo pričamo recimo o stresu. I sad kao stres. Kad kažete stres, pa dobro, stres. Ali ajmo malo mi da malo dublje prodremo u tu reč. Šta znači stres? Stres znači da usred stresa dolazi do velikog povećavanja kortizola, koji je hormon stresa. Znači, luči se hormon stresa kortizol, koji pravi određene procese u organizmu. Previsok kortizol
učestalo u organizmu koji se stalno luči, dovodi do kataboličkih procesa. Katabolički procesi su procesi da dolazi, da kažem, do propadanja mišićnih tkiva, nervi slabe, razna onda psihička oboljenja mogu da se razviju. Tako da, znači, šta još stres pravi? Stres pravi automatski da skoči nivo šećera. Jer kaže se, ako on ima dijabetes, skočio mu šećer. Ali to nije slučajno. Znači, šećer skače svim ljudima, samo naravno u određenoj meri, ljudima koji imaju dijabetes više, kada dođe usred stresa, šta se dešava kod dece? Možda si me to baš pitao. Desi se da na kontrolnom, u školi, kada imaju taj dan kontrolni, ili polaganje za neki prijemni ispit, ili možda ako se nalaze sa nekom simpatijom, šećer mora da skoči u visoke vrednosti, 15-20. Dobro, znači oni prošli to vreme sa simpatijom. A, dobro, da. Sada ima novih. Sad te pitam nešto, pazi, mi, mantle, konstantno živimo u stresu od početka 90. godina. Tako je. Sve što nam se događa, to su posledice onoga što je bilo i ratova. A da li ta neka istraživanja pokazuju da je dijabetes veći u procentu posle 90. nego pre 90. Da ili ne? Dijabetes je u velikom porastu. A da li je veći od tada, dakle od toga? Ovako, u Srbiji nisu rađene istraživanja da li je baš od 90-ih, ali definitivno, kako u Srbiji, pogotovo u Vanja, mi smo prošli ratove 90-ih, bombardovanje, svašta nešto, ali da budem egzaktan, znači stres dovodi do toga, do vrlo lakog nastajanja dijabetesa, zatim, ne samo dijabetesa, povišen krvni pritisak. Jer šta se dešava? Čim dolazi do povećanog stresa u telu, automatski, hroničan stres dovodi do anksioznosti. Tako je, dovodi do anksioznosti. Zašto do anksioznosti? Zato što se ubrzava srčani ritam, ubrzan puls, ljudima je visok jutarnji puls, automatski se osjećaju nelagodno, anksiozno, kreću strahovi. Aha, imamo na vezanje. Na vezanje koji sam. Halo? Halo, dobar dan. Izvinite, malo ste čekali, ali morao sam... Nije nikakav problem. Hvala vam prvo što gledate emisiju. Izvolite. Da, stalno je gledam. Izvolite. Vidim ovog momka koga ja često gledam na televiziji. Da. I sad sam htela da pitam ovako. Ja imam 72 godine i mene interesuje, od pre nekoliko godina rekli su mi da imam taj šećer tipa 2, i dali su mi, kako se zove, glukofaž, u stvari moja endokrinolog mi je rekla ovako, ako uradim test opterećenja, ne test opterećenja, nego tromesečni šećer, i ako je on ispod 7, da ja ne treba da uzimam nikakve tablete. Ja sam radila 3 puta taj test. I jedan put mi je bilo 5,7, drugi put 6,1 i zadnji put 6,4. Taj tromesečni šećer. Pričam o tromesečnom šećeru. A meni, pošto imam aparat i merim, meni bude 5,6, 5,8, 6, 6,8, 6,5. To su mi ti jutarnji šećeri. Ponekad mi je uglavnom tu oko 6, oko 5,8, a dođe, na primjer, jutro sam imala 6,8. Sad, da li je to kada? Ja taj glukofaž sam ipak od straha počela da pijem, iako je 5,7, znači ja sam ispod one letvice, kako mi je doktorka rekla, ali se plašim, šta znam, plašim se, i ja pijem taj glukofaž, pijem ga nekad oko ručka od 12 i popodne oko 5. Međutim, taj glukofaž meni pravi probleme, dijareje i šta ja znam, ali ja se borim i pijem probioptike i to. Sad sam samo htela da pitam, u kakvoj sam ja grupi sa sad ovim rezultatima koje sam vam rekla? I evo kažem, radila sam, bila sam jednom 5,7, 6,1 u junu i sad sam imala 6,4. Da, evo ja ću vas sada pitati, pošto naravno nije baš zahvalno ovako putem televizije olako dati savete, ali ja ću vam postaviti par pitanja tako da bih mogao odgovorno da vam odgovorim na sve ono što je bitno. Recite mi koliko, da rekli ste godine 72, a recite mi visina i težina. Pa sad ću da vam kažem. Visina mi je tu, mislim, ono, nemam ja sad da se merim, ali ono još iz oko 167, a težina mi je 75. 75, dobro. Znači tu postoji određeni višak kilograma, je li tako? Halo. Da li nas čujete? Da, čujem. Znači tu postoji određeni višak kilograma, je li tako? Dobro.
Evo ovako, šta je zapravo poenta priče? Upravo ono što smo rekli s početka emisije, kako se otkriva insulinska rezistencija ili kako se otkriva dijabetes, to nije samo jutarnja vrednost šećera ili tromesečni taj prosek HB1C koji ste vi radili. Odlično je što vam je HB1C dobar, to je svakako dobra naznaka, jer HB1C je najbitniji zdravstveni parametar za sve ljude inače, nevezano da li imaju dijabetes ili ne, jer taj HB1C pokazuje jedno celokupno zdravstveno stanje tela. Međutim, da li je vama rađen jutarnji insulin, C-peptid, vitamin D, da li nešto od toga rađeno? Vitamin D da li sam radila? Da, i C-peptid i jutarnji insulin. Znate šta, ne, kad ja to nisam nišla, jer se to meni u ovim sad nekim staračkim godinama što ja zovem. Da. A, na primjer, čist vitamin D sam radila, B12, to mi je doktorka jednom rekla da radim. I koliko je bio vitamin D? Jako loš. A eto, naravno, znam. Da vam kažem nešto, gospođo, niste vi uopšte krivi i nema tu staračkih godina. Vaš život je podjednako vredan kao i svačiji drugi, i moj i bilo koga ovdje od prisutnih. Znači, niste vi uopšte krivi, nego taj endokrinolog kod kog ste bili, koji vas nije uputio koje analize sve da uradite. Zato vas ja sada zamoljavam da uradite sledeće. Prvo da uradite osnovnu krvnu sliku i da uradite taj jutarnji insulin. Taj jutarnji, mislite, to ono kad radim normalnu krvnu sliku pa piše glukoza, ili tako? To je glukoza, to je šećer, a vi tražite i jutarnji insulin, pored glukoze. Znači, insulin u nultom minutu, to. A onda vidite da uradite i taj test, OGT test, test opterećenja glukozom. Jer šta se dešava kod vas? Kod vas se dešava sljedeća situacija. Vama je glukoza dobra, ali je vrlo diskutabilno koliko insulina pankreas mora da izluči da bi vaša glukoza bila u dobrim vrednostima. Zato ja kažem da u Srbiji 1 milion ljudi ima dijabetes, a više od 3 miliona ima insulinsku rezistenciju, kao što je verovatno imate i vi, ali vam to samo nije dijagnostifikovano. I sad ovako, ovo je vanja vrlo važno što se žena javila, jer je veliki broj ljudi u ovoj situaciji koji imaju baš upravo stanje, ja ću vam odmah dati konkretne savete. Vi imate, gospođo, određeni višak kilograma, što je naravno ni normalno za vaše godine, ali zapravo i nije normalno ako želimo optimalno zdravlje. I sada ćemo vas odmah posavjetovati šta da radite. Znači, vi treba da nakon obroka u kojima konzumirate ugljene hidrate. Ugljene hidrati su hleb, krompir ili pirinač. Znači, vi da biste smršali, vi možete ugljene hidrate da konzumirate recimo u prvom obroku, ali nakon tog obroka obavezno 10 minuta šetnje ili 30 ako možete. Ja mnogo šetam. Evo, ja se da vam kažem samo nešto. Emisije ja po sat i po do dva, a leti i mnogo više šetam. Ne morate da iznurujete organizam. Meni jednostavno prija šetam. To je druga stvar. Dobro, ako vam prija, ok, ali 2 sata vašem telu ne prija. Vašem telu ne prija 2 sata, onda bolje šetajte 3 puta po 20 ili 30 minuta. Nemojte odjednom toliko, jer u vašim godinama šetnja troši hrskavice, zglobove, tetive. To je previše, ali šta je bitno? Savet za sve ljude, nevezano za to da li imaju dijabetes ili ne, to je 10 minuta šetnje nakon obroka. Jer šta se dešava? Vi kada konzumirate ugljene hidrate u obroku, one automatski podižu nivo šećera u telu. I sada, ukoliko vi imate insulinsku rezistenciju, tu onda pankreas počne se muči i da izlučuje velike količine insulina i dešava se to da se nakon godina ili nekada meseci, zavisi kako od koga, to je individualno, pankreas umori i prestane da radi, da kažemo, zbog te prevelike potrošnje. Zato je najbitniji savjet za sve ljude odmah nakon obroka u kom konzumiraju ugljene hidrate da šetaju 10 i više minuta. To je savjet, to je savjet najozbiljnijih svjetskih endokrinologa, da na taj način se metaboliše glukoza i troši se kao energija kroz šetnju. Znači, ugljeni hidrati do ručak ili nekad za ručak. U ostatku dana, znači, jedete samo meso i salatu. Na taj način vi ćete očuvati svoje zdravlje i smanjit ćete taj višak kilograma. Jer vama taj višak kilograma pravi problem sa šećerom. Jer vi, gospođo, niste gojazni zato što ste bolesni, već ćete postati bolesni zato što ste gojazni. Znači, moramo da smanjimo tu kilažu. Na granici, je li tako da pretim? Ovo je na granici, da, što je, da kažem, korektno za vaše godine, ali očigledno da vašu vitalnost drži ta šetnja koju praktikujete. Još nešto je bitno. Rekli ste, ja imam i vene i meni su i doktori rekli
šetnju i ja eto upražnjavam stalno, pa nekad idem i prepodne, nekad i popodne. Uglavnom volim da šetam i meni to prija. Ali dobro, ja ću je sad svesti kako ste mi vi dali savjet. Još nešto, gospođo. Rekli... 3 puta po pola sata i to je za mene sasvim u redu. Rekli ste nešto na zaboru. Rekli i straha sam počeo da uzimam. Nemojte ništa i straha dok se ne posavjetujete. Tako je. Otišao, gospođo, nije na vesu. Otišao, dobro. Svakako nemojte piti lekove tek tako. Proverite ove parametre koje smo rekli. Jutarnji insulin, OGT test, C-peptid, vitamin D, pa sa tim nalazima kod lekara i dalje da vas uvijek. Savjeti ćete čuti. Dragane, te vas te pitam. Načeo se nešto, stresno se danas živi na poslu dosta. I ostaje si bez posla, imao i privatnike koji to malo olako rade, ili tako? Tvoj savjet ljudima, ti kažeš da je stres na poslu ti je prouzrokovao, naravno ne mora da bude ista tvoja priča kao drugih ljudi. Jedan savjet onima koji se nerviraju mnogo zbog posla. Ja znam da nije lako, imaš decu, imaš ženu, ostati bez posla, šta ćemo, kako ćemo, a posle dođeš u situaciju goru 10 puta nego što si bio u trenutku kad si proizveo tu situaciju. Najbolji savjet je fizička aktivnost, a naročito u teretani. Da. Ja mislim da je mene i spasila ta fizička aktivnost kad sam počeo sa Dušanom i sa Batom da treniram. A šta to znači? A si u tom trenutku zaboravio, neće me više nervirati ono što me do sada nervira, što je jako bitno? Ne, naravno da neće. Stres će da ostane i stres će uvijek biti permanentan kod nas. To uopšte nije sporo, nego jednostavno taj stres možemo da kompenzujemo tako što treniramo, tako što se, da kažem, zdravo hranimo. Imamo tu neku fizičku aktivnost na dnevnom nivou. To je vrlo bitno da bi se taj stres smanjio i da bi se kompenzovalo na neki način. Dakle, da ne dođeš u situaciju da se pretvori ovo što se pretvorilo kod tebe. E sad mi kaže, tvoje kolege, prijatelji sa kojima, koliko je ovo i kod njih isto bila slična situacija? Da ih je dovela, ne mora da bude do dijabetesa, u neke druga stanja. Da, na različita stanja. Najviše hipertenzija, to je kod, da kažem, 90% slučajeva mojih prijatelja koji se bave poslom, neki imaju konstantan stres, to je hipertenzija. Kako si rekao? Još jedan samo ima dijabetes, koliko ja znam. I to je to. Da, a sad ovo, rekao si koji se bave poslom nekim. To su čisti poslovi, pretpostavljam, jel? Da, naravno, to su čisti poslovi. A ne, nego se čovjek suviše daje, jel to? Pa samo čisti poslovi donose stres. Ovi drugi donose lovu s koje se nisi nadao. A recimo, sad ovdje se ljudi prepoznaju to. Možda nisu čuli na početku. Kako si to primetio, prvi znaci, koji su bili? Prvi simptomi su žeđ. I to je, mislim, neka matrica kod svih. Dakle, kada uporadiš on kako si pio vodu do tada, odjednom se menja ovaj... Tako je. Kasnije, tek posle nekog izvesnog vremena, ako se ne reaguje, odmah dolazi do kontinuiranog umora. To je umor koji traje 24 sata. Budimo se ujutru umorni, ležemo uveče umorni preko dana, kao u knockdownu. I učestvalo mokrenje, ili? Da. Pa naravno, i konsumacija tolika količina... Pored unošenja, tako je, pored unošenja viška vode, je i učestvalo odlazak u toalet. Da, suva usta, nervoze, pretpostavlja. A sad iskreno, ko je prvi primetio u porodici? Ti ili supruga? Pošto čovjek nikad neće da prizna da mu se nešto promenilo, tako? Supruga. Supruga, jel? Da. I ona je tu vršila neki blagi pritisak od samog početka da uđemo u cijelu tu priču i eto. Zahvaljujući njoj i deci i bratu. Jel kao onoj reklami opet, što kaže? Da. Dobro, i šta si prvo uradio posle toga? Prvo posle toga sam, igrom slučaja sam došao do Dušana, odnosno bratkom upoznao. A si pre toga otišao kod lekara koji ti je konstatovao? Da, kod lekara koji je konstatovao dijabetes tip 2 i dao mi je terapiju. Pa sam onda ubrzo upoznao Dušana koji je tu terapiju uz dozvolu endokrinologa je malo korigovao u zavisnosti od unošenja ugljenih hidrata. Pa smo korigovali tu terapiju i evo sada su rezultati odlični. Posle 3 i po meseca rezultati su. Koliki je bio ranije šećer, a koliki je sada? Eto, to možeš da... Ranije, mislim, tromeseč je bio 12, a sada je 6.
To je znači granica. To je idealno, on je zdrav čovek sada. Znači, prosto on sada, on je nažalost onim šećerima bio životno ugrožen. A ne, a sad, nemoj sad da zapostaviš. Nema što da zapostaviš. Sad ne da žena, sad kad je vidio, povratio si se, što kaže. Da, vratio sam. Dobro, a recimo, šta su ti prijatelji govorili? Znaš, obično, kad se poželiš prijateljima, oni ti odmah daju dijagnoze na 10 bolesti, pretpostavljam. Pa, mislim, nisam se žalio, ja nisam od onih koji se žale. Tražio sam u suštini negde neku pravu priču, nešto što sa srećom pa sam naišao na Dušana i tu sam dobio prave savete od njega. Ali nisam dobio neke druge savete koji nisu u skladu sa... Da, znači, pošto čovjek iz korena menja život u principu, ili tako? Tako je. A šta ti je bilo najteže da promeniš? Pa, u suštini, pa da, da. Pa poslovne ručkove? Poslovne ručkove su svedeni na minimum. Ajde sad da pričamo o njima. Stvarno ti poslovne ručkove, svi to preskaču. Poslovne ručkove ubijaju. Da. Znači, posle 8 sati zamornih na poslu, kažu, imaju jednog drugara, on je psihijatar, radi sa suprugama ovih biznismena novih. Pa one mu se žale. I on tvrdi da je nekad veći napor taj poslovni ručak, postoji još dokazivanje kao ti si sad muško, alfa mužijak, pa još ako su ženske neke u društvu, pa se to produži i dovede do tebe. Govorim li istinu u principu? Pa jeste, u suštini tako. Mislim, ti poslovni ručkovi su... Nikada to nisu ručkovi od sat vremena, sat i po, nego to se uvijek produži na 3, 4, 5 sati. A sve vreme samo to ono se kaže, neka bude na stolu. Tako je, tako je. Ovaj kaže, sisam, neću, neka bude na stolu. Posebno onaj ko plaća računom firme, pa je onda to lako. Kao, do duše nema, sad su privatnici, vode računa malo više. Da, svi plaćamo svoje. Dobro. Savjet tvoj svima koji su bili u sličnoj situaciji? Moj savjet je apsolutno da se posvete fizičkoj aktivnosti. Da. U teretani najviše. Da koriguju ishranu, naravno uz odličnu suplementaciju. Da se jave dijabetes revoluciji, Dušanu. I on će da im da najbolje savjeti sigurno. Dobro. Imao sam otučenje sad. Izvolite, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, hvala što ste zvali. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Kraljeva. Ja sam dijabetičar. Od pre godinu dana sam ustanovila bolest. Imam sad 26 godina. Simptomi su bili isti kao što ste i do sad govorili u emisiji. Znači, konstantno mokrenje, žeđ, suva usta. Šećer mi je u tom trenutku kad sam ostala na odeljenju bio 30. Ležala sam 10 dana i otpuštena sam sa, naravno, insulinskom terapijom. U pitanju je dijabetes tipa 1. 4 puta insulin da primam, sa tim da nisam dobila uopšte konkretan broj jedinica koje ću davati, već su me tako neregulisano, da kažem, otpustili i rekli da sve zavisi od mene, od mojih aktivnosti, znate već, ishrane, od toga koliko ću biti disciplinovana. U HBAC1 mi je bio veći od 14 sad kad sam ostala na odeljenju. E sad, poslednji rezultat koji je rađen pre 3 meseca je bio 6,4, što je bilo odlično. Endokrinolog je bio oduševljen. E šta se događa posle toga? Dobila sam koronu. E, to sam htio posle da popričamo, da. E, od sada ne mogu da nikako regulišim. A pre koliko vam ste dogodilo, kad ste ležali, jeste bili u bolnici zbog korone ili u kući? Ne, ne, na kućnom lečenju, u izolaciji 14 dana. A pre koliko vam se to dogodilo? Pre 2 meseca. Aha, dobro. Nastavite ovaj. E sad, znači, od sada ne mogu nikako da regulišim šećer, skači mi 20, 21, 14, 15, pa padne na 3, to je najveći moj problem. Tako da, znači, hipoglikemija pa hiperglikemija konstantno i onda sam non stop, da kažem, pod stresom i osjećam se loše. Htjela sam da pitam sad konkretno moje pitanje, pošto sam bila privatno kod nekog endokrinologa, treba da budem prebačena na humani insulin. Ja sam trenutno na strepidu i insulotarju. Zanima me koje su prednosti humanog insulina i šta ja dalje da preduzmem, s obzirom da meni ova terapija očigledno ne odgovara. Ja sam i aktivna i šetam i poštujem ishranu koja mi je data od nutricioniste. Zašto je moj šećer i dalje visok? Da li je moguće da je to posljedica korone i dalje, iako je bilo pre 2 meseca?
i koje su prednosti humanog insulina koji treba da mi bude prepisan. Dobro, pre nego što vam Dušan odgovori, ja stavam za nekoliko pitanja. Od kada ste vi svesni svoje bolesti? Pre godinu dana. A pre godinu dana. A do tada, kakav vam je život bio? Znate li nešto, bio nešto okidač ili bio neko u porodici? Niko u porodici nije bio dijabetičar. Pa ja kažu da je na nervnoj bazi. Jedino što mogu da mi padne na pamet, to su studije. Tu sam imala dosta stresova, onako pred ispite. Jeste to stalno imali ili kada je došlo pred kraj, pa malo više, jel? Pred kraj. E sad ono što bih da napomenim je da sam imala i taj gestacijski. Znači u 9. mjesecu trudnoće mi se isto pojavio taj. Ne znam sad da li je moguće da je s tim povezano. Imam dete 4 godine. Dobro. Evo ovako. A reci mi koliko imaš kilograma sada i koliko si visoka? 1,64 m, imam 50 kilograma. 50 kilograma, dobro. Nemaš neki višak, da. Pa evo ovako, reci mi, da li su ti endokrinolozi, ti koristiš Aktrapid i Insulatar, pretpostavljam, je li tako? Da. Da li su ti endokrinolozi rekli procentualno kakvo je dejstvo tih insulina i kada imaju pik? Kada je pik dejstva Aktrapida? Rekli su mi da ga koristim, znači od do toliko jedinice, u zavisnosti od mog ponašanja. Da li su ti rekli kada daš recimo neku količinu insulina Aktrapida, recimo 10 jedinica, da li su ti rekli u vremenskom periodu kako taj insulin deluje, koliko traje, kako? Da, rekli su mi. I dobro, reci mi za Aktrapid šta su ti rekli, kada mu je pik i koliko vremena traje? I procentualno kroz to vremenski period kako se troši? Za dnevne insuline mi je rečeno, pošto ih dajem 20 minuta pre jela, da oni regulišu šećer posle jela i reaguju u roku od pola sata, a za noćni insulin da mi... Izvini, ne pusti noćni da rešimo prvo Aktrapid ovaj dnevni. Kako regulišu? Posle koliko deluju, koliko dugo deluju i u kom procentu deluju? Mislim, nisi ti kriva, samo reci da li znaš, pošto ja vidim da ti to ne znaš, da me ne znaš, mislim, nemaš da mi shvatiš pogrešno, da ti pomognem, nego da li imaš, da li znaš te procente ili ne? Pa ne znam. To ti kažem, nije stid, jer ti imaš dijabetes i nisi dužna to da znaš. Neko treba da te edukuje, da ti kaže kako to funkcioniše. Znači, nije to samo, znaš, taj savjet daje se 20 minuta pre obroka i onda on postale guriše. To je kao da bih ja čoveku koji ne zna vozi auto rekao, pa sam ubaciš ključ, sedeš i voziš do Grčke. Znači, nije tako, svašta mora se desi na tom putu. Šta ona treba da uradi sad? Ono što sada ti prvo treba što pre da pređeš na humane insuline, to broj jedan, da se tih insulina rešiš, jer mi, nažalost, imamo problem, znaš kako, Vanja, imamo jedan strašan problem u Srbiji, a to je da devojka koristi ove insuline, ali ona kada dobije šećernu bolest, prvih godinu dana, po državnim tim nekim zakonima, nema pravo da dobije insuline najnovije generacije, nego moraju da se koriste ovi ili onda ljudi namerno pogoršavaju stanje svog zdravlja, da im šećer bude visok, kako bi onda dobili. A to znači da ljudi, da kažem, se samoubijaju, da bi, jer znaš, ako ja moram da moj šećer pravi visokim, da bih dobio nešto novo, ja štetim svojim očima, meni to niko ne može da vrati. Ni moje oči, ni moje bubrege, ni moje telo i zdravlje psihofizičko. Znači, prvo ovako, da ti pomognemo prvu stvar. Dok sada koristiš taj Aktrapid, Aktrapid se daje 20 minuta pre obroka, ali moraš da znaš sledeću stvar. Zašto ti imaš te hiper i hipoglikemije? Zato što ne znaš dejstvo insulina. Ne znaš zato što ti nikada niko nije objasnio kako treba da bude. Nisi ti kriva. Ja ne znam kako se leti u svemir, mi nikada niko nije rekao. Ovako. Znači, taj insulin nakon 2 sata od uboda se potroši 65%, što znači ti posle 2 sata, kada vidiš vrednost šećera 6, to ne znači da je šećer dobar. On jeste dobar u datom momentu, ali on ima još onih sat i po delovanja i još 35% da se iskoristi. Što znači, nije bitna samo vrednost izmerenog šećera tokom dana, nego je jako bitna i tendencija nivoa kretanja šećera u krvi. To je ono nešto što, brat i ja, stalno edukujemo na seminarima koje držimo kako za lekare, tako i za ljude sa dijabetesom. Znači, od uboda Aktrapida 65% insulina se potroši u prva 2 sata.
sata, što znači ako je tu šećer 10 posle 2 sata, ti ne trebaš da imaš nikakvu užinu, nikakvo voće, jer će to još više da podigne šećer, već možeš da pojedeš nešto proteinsko ili da ne pojedeš ništa i u narednih sat i po vremena šećer će biti u normali. Ukoliko ti je posle 2,5 sata šećer 6, ti moraš pojesti ili voćku ili ili neki keks, čokoladi, nešto što će ti omogućiti da ti ne padne nivo šećera. Ali Dušan, ima nešto drugo. Njima se totalno pogoršala od kada je ona na korone. Da li postoje ikakva saznanja o tome da korona pogoršava stanje ljudi koji su dijabetes? Mi imamo ovako ovde dve situacije. Prva je taj što ona devojka već sve ovo vreme koristi insulin, a ne zna kako on deluje. Da, a na sve to, kad odaš koronu, to imaš onda još... A ne znam još na koji način korona, ali tako? Pa što se tiče korone, pošto ja vidim sve vreme kako teče emisija, piše da svaki drugi premijeli od COVID-a ima šećernu bolest, ja moram da dam naravno neke jako bitne informacije koje ljudi očekuju da čuju. O čemu je zapravo reč? Nije poenta korone da je opasna za ljude sa dijabetesom zato što oni tek tako imaju dijabetes. Znači, problem je kod neregulisane šećerne bolesti. Znači, vi kad imate kompromitovano zdravlje i kompromitovan imunitet iz bilo kog razloga, da li je to šećerna bolest, gojaznost prekomerena, srčana oboljenja i razne neke druge situacije, vama je oslabljen imunitet. Što znači, ljudi koji imaju dijabetes, a mladi su, na primjer, kao Sara koja je mlada i dobro regulisana dijabetes, ili ljudi koji su mojih godina ili stari, 60-ih godina, ali imaju dobru kontrolu, fizički su aktivni, zdravo se hrane, oni nisu na taj način ugroženi od korone, već kao i svi drugi ljudi. E sad, oni ljudi koji imaju neregulisan šećer, kao slučajevi koji nam se javljaju sa 30 šećer konstantno i tako, zamislite kada vi na jedne, jer visok šećer u telu pravi različite inflamatorne procese, upaljanske procese. I vi kad na to dodate još jedan potpuno virus o kome se i danas malo toga zna, to je onda veliki problem. I sad, šta je savjet za sve ljude sa dijabetesom i za sve ljude koji su kompromitovanog zdravlja, imaju viška kilograma? Čuvajte se više nego ikad. To je isto i problem je u mastima, zato što ljudi koji su previše gojasni. Šta je problem sa mastima? Masti nisu samo estetski problem. Masti su toksične materije koje se nalaze u našem telu i kompromituju naše zdravlje. Što znači, ljudi moraju da uvedu tu šetnju. Ja sam to uvek govorio, narod, teretana, teretana. Narod je to optimalno, ali ajmo barem i šetnjom neka se krene. Što si rekla, ona gospodina, koji samo ona je preterano šeta po dvati. Ona preterano, da. Ali da se smanje masti. Ajmo se ima nekoga, pričaju posebno o mastima, kako su u stvari taj otrov, kako deluje i šta proizvodi se u organizmu malo kasnije. Da vidimo onog bivšeg sportistu. Koliko si ostalo u sportu mimo ovoga što si u teretani? Koliko šetaš, naravno? Ti si bila sprinter, da, ali to je... Tebi je valjato... Jeste bili smešni oni kad šetaju ovi brzo hodanje? Da, nikad to nisam volala. Nisam volala ništa što je dugačko. Jo, ja prumam u smeka kad ih gledam ove. Vrckaju kad idu, bez obzira da su mušli. To je posebna tehnika. Tako je, tako je, brzo hodanje. A koliko sad šetaš, dnevno šetaš? 45 minuta. Nakon treninga u teretani. Da, znači nakon toga još. Jel ti onda to dođe kao relaks ili... Pa, teško da je relaks. Nije baš relaks. Meni je u teretani trening relaks. Ozbiljno. Što to više volim, a ova šetnja mi je onako malo dosadnjikava. Dobro, ajde sad malo opet ljudima. Na početku smo to rekli, bi malo šire ispričaš. Dakle, ti si bila aktivni sportista, kažeš, 10 godina. 10 godina, tako je. I naglo si prestala i praktično si prekinula sa svima što je bilo do tada. Nema više, tako? A dobro, to se dogodi i ne samo sportistima, neko koji je isto preterano aktivan i dođe pre... I šta ti se sve onda nakon toga? Kako su ti prve znake koje si primetila? Zapravo nisam čak, mislim, ja sam prestala sa atletikom, ali nastavila sam da treniram, ali to nije bilo istog intenziteta. Da, naravno. Ja sam trenirala 6 dana u nedelji po 2 sata i to sam se jako puno trošila. To su ozbiljni trenizi atletski. I onda organizam prepoznaje da ga zapostavljaš u stvari, ili tako? Tako je. Onda kad sam prestala sa tim, ti neki fitness treningi, treningi od po sat vremena ne mogu da se uporede sa tim prethodnim. Ali zapravo jedini simptom koji sam imala jeste gojenje. I to jedno, 2-3 godine sam se ja pomalo gojila, dok na kraju nisam došla do 10 kilograma viška. Tako da išla sam kod raznih nutricionista i jedan od njih me pitao da li sam nekad radila test na insulinsku rezistenciju ili ti OGT test. Ja sam rekla da bukvalno pojma nemam šta je to, niti mi ikad iko rekao za taj test. Iako imam policistične jajnike, imam ih od 18. godine. Da. Međutim, moj ginekolog nikada...
nikada mi nije posavetovao da treba da uradim taj test. Tako da nakon što sam uradila, saznala sam da imam užasno povišen insulin. Znači, meni je bukvalno bio 5 puta više povišen nego što je normalno. Da. I onda sam počela sa jednom terapijom, Siofor, pa onda... Ajde samo jedan, prema što pričaš o terapiji, sve ovoga što ti je, dakle, manifestovalo se kroz kilažu. Dobro. Kako ti je bilo ovako ostalo? Jesi imala neke druge nelagodnosti? Pa imala sam, kako bih rekla, nekako ja sam inače neko ko je pun energije, međutim tada u tom periodu nisam bila. Umor si osjećala? Umor, da. Neki umor, ako mogla sam da spavam bukvalno po ceo dan. O, mislim, nisam naravno spavala. Da vratiš samo ono što nisi kao sportista. Da. Tako da, eto, jedino taj umor, ali ništa sad nešto da je bilo. Sam mislila da je to uglavnom zbog vremena, malo tad bio faks, pa možda zbog faksa. Ništa, bukvalno nikakav simptom nisam imala, neki sad drastičan. Pritom rezultati krvi su mi bili u redu, šećer mi je bio dobar. Ja sam često išla i kod doktora i kod nutricioniste. Bukvalno znala sam da nešto nije u redu sa mnom, jer je bilo nemoguće da tako malo jedem, a da se konstantno gojim. Da. I eto, bukvalno sam, to je trajalo tako 3 godine i tek sam onda saznala koji problem imam. I to naravno sasvim slučajno. A reci mi, koliko ću tada promenila život, drastično ili ne? Pa, iskreno, u početku, pošto sam se ja lečila od insulinske rezistencije 3 godine pre moje saradnje sa Dušanom, pre nego što sam uspela da ga pronađem, nisam nešto mnogo promenila. Mislila sam da ću to lekovima rešiti, ja zapravo nisam ni znala šta je insulinska rezistencija. Tek kad sam upoznala Dušana, sam saznala šta je to i koliko je to ozbiljno i da to uopšte nije nešto što treba olako da se shvati. Tako da... Tek nakon konsultacija sa njim sam započela tu neku svoju promenu. Zapravo, pre toga sam se lečila, a nisam ništa lečila. A sad mi reci to, kažeš pre nego da si lečila drugačije, šta si radila tada? Ko imala terapiju? Pa, da, endokrinolozi savjetuju šetnju i terapiju sam dobila da pijem, da li pre, posle jela, 3 puta dnevno posle jela. Međutim, meni to ništa nije pomoglo. Ja sam toliko puta sam vadila krv oko te 3 godine i to je bukvalno i novac koji je uložen u te terapije, u te doktore, u te analize. Međutim, to je bilo svaki put isto. Možda malo nekad bude bolje, malo nekad lošije. Bukvalno ono 3 godine... Šta ste roditelji govorili? Pa, iskreno, oni su mislili... Da ja jedem sa strane, da je nemoguće... Ono čuno, ideš na novu... Pa da, nemoguće da se gojiš, da ti nije ništa. Pa su onda pokušavali da mi pronađu jednog doktora, drugog doktora. Međutim, to su sve bili isti savjeti. Sve isto. Glukofaž, neki su mi povećavali dozu, neki su mi smanjivali dozu, samo šetnja, nikako teretana. Znači, uvek je bilo isto. Ajde sam, moram tebi ove dušnje, da li je to moguće da se ne prepozna? Da ideš da menjaš lekara i lekara, da ne prepoznaš? Zašto se to dogodi? Ja ne bih sad želeo da sad bude ovo odim ili napad na lekare, naravno. Ali kako to promakne, recimo? Da te pitam, je li ovo ređi slučajevi ili je to... Ne, nažalost nisu ređi slučajevi. Nažalost nisu ređi slučajevi. Nije uopšte poenta da napadamo lekare, niti da bilo koga napada. Ali kako se dogodi da neko 3 godine... Nažalost, moramo, kao u svakom poslu, sigurno ni ti svakog kolegu ne možeš nazvati voditeljem, je li tako? Možit ćeš se, jel? Ja volim da kada su novinari. Novinari, a dobro. Ali hoću da kažem tako, nažalost, i u lekarskom poslu, trenerskom ili bilo kom, prosto ima ljudi koji nisu dorasli svoje struci i nisu se usavršavali nakon završetka fakulteta. Izvini, ali postoje tu neka mimikrija pa se ne prepozna. A šta je to, recimo, što ih odvede na nešto drugo pa ne prepoznaju? Ona kaže da je išla kod više lekara. Ja smatram da je u ovom slučaju isključivo neznanje, jer obično iza tog kolektivnog shvatanja kako je sve individualno, se obično krije jedno individualno neznanje. Jer ja uopšte nisam neki čudotvorac. Ja primenjujem isključivo nauku i praktične savete. Ja nisam ovde magičnim štapom njoj ukinuo lekove za insulinsku rezistenciju. Znači, prosto ona kada je došla, brat i ja smo seli, pogledali detaljne njene rezultate, na osnovu toga je napravili režim ishrane, režim suplementacije, treninge. Evo, daću samo jedan primer. Alfa-lipoinska kiselina. To je jedan suplement koji bi trebali ljudi sa dijabetesom da
koriste kao jedan dodatak, jer je to prevencija propadanja perifernih tkiva, jer dolazi do polineuropatije, propadanja nerava. I sad, taj jedan lek, Tiogama, koji možda se kupi u svakoj apoteciji, koji bi morao da se savjetuje, jer smatram da je taj lek Tiogama najbolji izvor alfa liponinske kiseline, jer je prošao najviše tih medicinskih istraživanja i bio registrovan kao lek. Ljudi sa dijabetesom ili sa insulinskom rezistencijom bi to trebali da piju kao jedan vid prevencije. Ili sad, posle korone, tako se alfa liponinska kiselina daje da se brže povrati čulo ukusa i mirisa. I naravno, to niko ljudima nikada nije spominjao. Znači, nisam ja izmislio alfa liponinsku kiselinu. A gde si ti to pročitao? Kako si došao do toga? Pa ja se 16 godina edukujem na ovu temu, imam 50 svojih trenera, brati, ja imamo jedino što radimo svakodnevno, to je da učimo i da primenjujemo to. Jer ja kada sam dobio dijabetes pre 16 godina, počeo sam da učim maksimalno svemu. Jer šta je poenta? Poenta je da dam samo jednu digresiju, kada je dijabetes u pitanju, nije poenta da su lekari loši, nego je poenta da endokrinolozi, ono što uče na fakultetu, to ne postoji u ovoj praksi koju mi im primenjujemo. Zato ja koristim ovu priliku da pozovem sve endokrinologe, kao što već neki postoje koji nas prate, da zaprate grupu Dijabetes Revolucija na Facebooku, Instagramu, da se udružimo svi zajedno, jer smo svi zajedno jači, jer mi imamo neki praktičan deo koji se dešava. Jer znate, lekar može da propiše dozu insulina, recimo odlično u bolnici. To se dešava 1% slučajeva, ali kad se desi, super. Ali kad čovjek izađe na slobodu, da kažem, evo danas mi ovdje sedimo u emisiji, i sada, meni je šećer određene vrednosti, ja sam morao da pojedem jedan obrok pre emisije, da ću ovdje sedeti 2,5 sata. Znači da prosto doziram te doze insulina, šta ako ću to, a šta ako ćemo da treniramo 2 sata? Šta ako ćemo da šetamo sad ovdje po Zemunu ili na ovom Beogradu? Znači to je sve individualno i to lekar ne može da... A sad ovako kad pričaš tako, koliko čovjek mora da promene, ti si bio sportista i to aktivan. Koliko čovjek mora, nastavit ćemo posle malo sa ličnim pričama, posebno interesuje ova priča, teo se da ostavim za drugi deo tvoja priča, dakle kad čovjek oslepi pa se vrati, da znaju samo gledaoci. Interesuje me stanja i što čemu čovjek razmišlja, pošto je na gledani drugi deo, više ljudi ga gleda, dolaze, hoće možda čuju tu... Šta čovjek sve mora da se odrekne? Ti dalje živiš... Može se reći opet sportskim životom, ali ne na način, ali nema onog... Šta nedostaje? Ne nedostaje ništa, sve je mnogo bolje. Čekaj, je li dalje igraš košarku tamo kod Olimpa, 3-3, kao neka 2-2? Ne, ja ne igram košarku jer sam krenuo drugim putem, ali ima profesionalni košarkaša koji ima dijabetes, NBA igrača. Ima, i to treba da se zna. Imali smo, u engleskoj reprezentaciji su dva beka igrala dugo, koji su obojica imali dijabetes. Jedna stvar je jako bitna. Znači, prostora za patetiku nema. Ne, pa to ste joj da kažem. Znači, ja, ono što uvek govorim, ja imam dijabetes, a nema on mene. Ja to je bilo što idem sa dijabetesom. Lično sam dijabetes iskoristio, znači, dijabetes je prvo bolest i jedna mana. Hoćeš da zaseneš sada, samo da pitam ovako. Jel se slažeš s ovim što je rekao? Da. Da, tako. Došli si dok ti nema tebe gdje ti imaš njega. Šta? Znači, nema dijabetes tebe, ti imaš njega i ti sad s njim. Došli. Je li to istina? 100%. Jedina i prava istina. Vi dođete ko sekta, bre, ljudi, vi. Što je dobro ovaj? Znaš što je problem, Vanja? Što mi dajemo sve od sebe, ličnim primjerom, da savjetujemo ljude da dijabetes, znači, bude jedna savladiva prepreka. Dijabetes postoji. Dijabetes postoji, on je prisutan. I on sada, dok ja sedim u ovoj emisiji, on meni škodi. Znači, ja moram 24 sata da razmišljam o tome, jer ljudi sa dijabetesom dnevno donose par stotina odluka više od drugih ljudi. Emisija Posle ručka, poštovani gledalci, još jedan čestitan dan državnosti onima koji su se tek uključili. Oni koji nas gledaju od početka, hvala što nas gledate. Vi koji ste sad uključili, mislim da će vam emisija prijati, jer govorimo o nekim stvarima o kojima se često ćuti, trebalo bi otvoreno govoriti o dijabetesu. Pričam, opre smo imali jedno uključenje gospođe koja je posle dijabetesa 2 meseca posle toga, pardon, posle preležane korone, strašno je se pogoršalo stanje, ali to se dogodilo mnogima koji su imali neke stalne bolesti, pa im se to izdogađalo. A ja sad, treba se s tobom stvarno već malo da popričam. Ti si rekla da si u školi, da ti je misli da ti je stres pokrenuo, sve ostalo. Kako je tvoj savjet onda tvojim drugovima i drugaricama? Pa da se ne nerviraju. Da se uopšte ne nerviraju oko škole i oko svega toga, pošto sve to utiče na zdravlje. Ako ćeš reći, treba učiti, ali ne treba sve sastavni deo jedinice i dvojke, ma što je bolje kad ima petica. Reci mi, ali imaju profesori možda... Osjetiš li nekad, pitam otvoreno, onako razgovaramo,
Jel ti smeta nekad kad osjetiš kao da neko prema tebi ima drugačije, tebi daje više sad, da bude više prijatelj nego što bi trebalo, zato što misli da to tako treba prema nekome koji ima neku bolest. Jel to osjetiš nekad? Pa ponekad. Ponekad osjetim. I to je neprijatno u stvari, jel da? Pa onako, ja sam navikla i onda ne znam, ne gledam tako s te strane, kao da mi je neprijatno. Pa da, ili kažeš, brate, ja sam normalno da i normalno živim, dete, naravno. Da, da, da. A kako su tvoji roditelji sve dobro? Nije to lako kad se... Nije. Nije, nije. Pogotovo mama, ona se baš bila potresla, ali evo sad, kako smo upoznali Batu i Dušana, mnogo smo jači. Savladali smo to. Dobro, ti si mi rekla, ti sama sebi daješ, ili tako? Da, insulin, da. Da. Koliko je to bilo neprijatno u početku? Kad su ti rekli, reci mi, u kakvim si ono, o čemu si razmišljala? Pa, mislim, ne znam, nisam se uplašila u početku, ali kad sam, na primjer, izađem negde, pa trebam javno da dam insulin, mnogo je teško izvaditi pen, ubosti se i dati insulin. Znako, baš je teško, ali savlada se to. To uopšte ne treba te bude sramota čoveka, da. Pa, naravno. Jel to radiš nekad? Ja sam vidio Dušana ovde, prošli put u pauzi, normalno. Evo i sada sam u pauzi isto dajem. Da. Zadikne ovaj košuljicu. Tako je. Da. Nema potrebe. Je li to bolno u početku ili se savlada ono dok radi? Više u stvari bolno da razmišljaš, sad ću se bocati. Da. U početku jeste teško je da dati, mislim, bolno. Ja verujem i svima koji su u početku dobili dijabetes da je teško dati. Ali treba samo ljudi shvatiti da je to... Ne treba da se bore protiv toga, nego da oni kontrolišu dijabetes. To je sad sastavni deo tvojeg života, tako? Da. Tako je. Ima ljudi, Vanja, znaju da kažu često glupu opasku, zato što to mnogi ljudi gledaju kao, ja to nikada ne bih mogao. Pa druže, ne pita tebe niko da li bi mogao, ti to moraš, bez toga nema života. Da, znači ti, ja moram danas da dam insulin da bih živeo i bio ovde. Ako ga ne dam, mene nema. Tako da, ima li glupljeg komentara, nego nekome ko mora da da insulin, četiri više puta dnevno reći, ja to nikada ne bih mogao. A sad pitajte, to kažu drugari nekad, ja to ne bih mogla. Pa, u početku jesu, onako, rekli kao kako možeš da daš, tako, jer te boli to. Kad su oni, više su uplaši igle kad vide tu iglu, nego nije tu ništa bolu, ništa nije opasno. Ja to moram, što kaže Dušan da dam, ja to znam da moram. Tako je, navikneš ti, nema šta tu, evo, hvala Bogu, Sara je zdrava, prava, trenira, nema tu prostora da sad mi tu patetišemo. Tako je, da patetišemo, jao, znate, ja moram da dajem insulin, pa razumite me. Ko te ne razume? Dijabetes je fenomenalna stvar, kao i svaki problem koji nam se desi u životu, to je prava prirodna selekcija. Kažu, jao, propao brak zbog dijabetesa, ako je zbog toga propao, pa bolje da nije ni postojao. Znači, prosto, kada vam je dobro u životu, tada su uvek svi tu, a kada se nalaze na neke probleme, onda se pokaže kakav je ko čovek. Zato je dijabetes jedan odličan prirodna selekcija da ljude koji su suvišni iz vaših života, momke, devojke, muževe, na vreme odstranite, i budete sa pravim raznim ljudima, jer niko ne zna šta nas čeka sutra. Ljudi, jeste i neke drugarice odstranila zbog ovoga? Pa nisam, nije ni jedan tako kao gledala. Aha, dobro. To imaš sreću. Zato što ovo govorimo se što deca umeju da budu strašno zbog. Da, umeju da budu okupno. Da, ili te počnu, ili su te ikad neko možda nazvao, nema si ljudi što pitan, pogradnim imenom ili tako zbog toga? Pa jesu, kao, onako, šalili su na moj račun, kao ne smijem da jedem slatko, skoči mi nešto šećer. Pa te zovu slatkišu ili tako nešto, jel da? Pa, da. Ali prevozišla si to, ali? Da, da. Ali im kažeš nekad nešto ili si im... Pa u početku onako malo mi je bilo teško, iskreno da kažem. Pa zato je zbog toga ti pitan, znaš, zato je govorim o korom. Pogotovo kad dajem insulin, pa onako desilo se jedan put nešto, davala sam insulin, neka devojčica me ne gledala, ili... Bilo mi je teško, nisam mogla da... Kao gledate kao čudo, onako. Da, da, kao kako možeš da daš tako insulin ili to, a ja... Teško u početku, ali posle mislim baš me briga šta ima drugi da me komentariš, šta ima da gledaju. Da, Vanja, ali to nisu kriva ta deca, znaš, krivi su njihovi roditelji. Ma krive su iz godine, Dule, znaš ti da smo u raznim periodima života, idemo svi iz nekih, i kad si iz dobre familije, deca. Ali zato o tome mora da se priča, jer sutra to, mnogo dece ima dijabetes, mnogo dece. 10% obolelih od dijabetesa su deca. Znači, 10% da kažem na globalnom nivou, kada se spoje dijabetes tip 1 i tip 2, od tih milion ljudi. Znači, od toga 10% čine baš tip 1 koji dosta imaju deca i mlađi ljudi do recimo nekih 40-ih, 50-ih godina. Zavisi, naravno, sve je sad to periodično. Ali hoću da kažem, zato mora, malo pre si je pitao, da li je nekada bilo neko predavanje u školi. Nije bilo. Da li je negde nešto bilo, da onda postoji. Ja se sjećam, kad sam ja dobio 18 godina dijabetes, bila je ekskurzija.
Ja sam u Italiju, Španiju putovao normalno, davao sebi insulin u autobusu, sasvim sve normalno. Sada ste govorili, pa najnormalnije... ja dobro, to je već 18 godina. Ne, ma da, ali ma meni nisu govorili ništa, par puta je neko rekao i brzo je završio gde treba da završi. To sam teo da ti kažem, bio sam malo si bio jači nego ovaj. Pa moraj, zato ja i pozivam decu, deco, ili bilo ko drugi, ako imate problem sa dijabetesom, ako neko, prvo, Vanja, ljudi sa dijabetesom teško dolaze do zaposlenja, čim neko čuje da imaju dijabetes, neće ih zaposliti poslodavac. Dijabetes revolucija je uspela da zaposli neke ljude. Zato kažem, ako imate neki problem da vas neko uznemirava, ugrožava, Facebook stranica Dijabetes revolucija i rešavamo sve. Lepo, ne lepo, kako god je potrebno. Ne, nije valjda bezbol palica, bezbolne palica. Šta je potrebno, rešavamo. Dobre, ajde sad pređemo ovaj malo ovaj, na tvoju ličnu priču. Mogu... Ti si bila oslepila zbog toga, ali tako? Izgubila vid, to se tako, tako kaže. Tako je, tako. E, ajmo sad ovaj... Ja znam da si ti bila već jednoj od ovih naših emisija, ali ne gledaju svi ljudi sve emisije i treba ih i posjetiti na nešto. Znaš kako ti je? Ljudi kad čuju neku priču takvu, tvoja sa happy endom, tvoja naravno. Tako je. Da li je lepo i za one koji su u problemu da ga čuju još jednom, da happy end postoji? Tako je, naravno da postoji. U kojoj si ti godine saznala? U 18. godini sam saznala da imam dijabetes. Dobro. I kako sad to razvija se? Kako ide... Pa to je išlo malo težim putem, najviše sam ja kriva zbog toga, to priznajem. Što si zapravo, nisi poverovala da je to, ali tako, zato? Tako je, nisam htjela to da prihvatim, odrasla sam sa dijabetičarem, znam šta je to, znam kako je on prošao, mislila sam da ću tako i ja proći. Pa si malo pokovališ da produžim ovaj slađi deo života, ali tako? Tako je, pravila sam se kao da se ništa ne dešava. Kad ono? Kad ono, međutim, krenu komplikacije, jedna, druga, treća i... Stignem dok koje su to prve komplikacije koje kreću? Kao i svi dijabetičari ostali. Prvo kreću suva usta, žeđ, učestalo mokrenje, malaksalost, tumor konstantan, nespavanje zbog tog, na primjer, učestalog mokrenja. Ja prošli put sam isto rekla, nekad poželim da prespavam noć. Meni je najveća želja bila da legnem i da se probudim ujutru. Da. To je ustajanje noću 2, 3, 4 puta. I tako, muki kao kod svih ostalih, naravno, kilaža, naravno, nervoza, znači sve što se dešava i ostalo dijabetičari. A kako su se roditelji ponašali, pošto znaju da je to u porodici bilo? Pa, otac je preminuo tada, kada ja sam posle toga dobila šećer, a majka, ona prosto, nije ni ona mogla da prihvati sve to tako kako jeste. Išli smo nekim regularnim putem po lekarima i opšte prakse i endokrinolozi i... veze i vezici i svašta nešto. Međutim, problem je u tome što nigde nema, ajde da kažemo, nigde gde sam ja bila, nije bilo konkretnih saveta, nije bilo pravih uputstava. Prosto majka je sa tim dijabetesom, u stvari sa očevim dijabetesom, živela nekih 30 godina unazad. Vreme se promenilo, svašta nešto se promenilo, a mi smo ostali na tom. Moj otac kad je bio dijabetičar nije imao ni tračice, ni penove, imao je špric, iglu, ampule, svašta nešto. I prosto majka se nije snašla u svemu tome, uvek je bila uz mene i uvek mi je bila podrška, ali prosto nismo bili upućeni na te neke stvari na koje su danas deca upućena, zahvaljujući naravno dijabetes revoluciji koja se trudi da maksimalno edukuje, da maksimalno priča o novim stvarima, o bitnim stvarima, to nigde drugde nisam nailazila na to. Dobro, sad bi ovo, vrlo mi je jedno pitanje o kome se ja stalno razmišljao, pa ćeš mi ti nastaviti. Mislim da će mi duša na to odgovoriti. Kad kaže, postoji predispozicija, imali su neko pre toga, ali to znači da se ti rađaš s tim ili imaš samo predispoziciju da dobiješ? Može li to da se, bar da se produži, da se ne dobije ili da ga celog života sljedeća generacija ne dobije? Da. Pa evo ovako, kada je u pitanju... Nasledno to, o tome te bih. Da, naravno. Čim je neko u porodici imao, to znači da postoji taj gen, on će se kod nekoga možda aktivirati, kod nekoga ne. E sada, vrlo je bitno da razlikujemo tipove dijabetesa. Da. Znači, postoji tip 1 dijabetesa za koga još dan, to je taj, znači, mislim, malo ljudi ne zna, ajde, nije ukratko da ponovim. Znači, tip 1, to je, znači, insulin zavistan tip koji, kao recimo, koji imam ja, koji ima Sara, znači, mlad čovek, mlada osoba, dobio jednom dijabetes, šećer naglo skoči na 30, odmah hitno se koristi insulin, insulin se koristi 4 puta dnevno i tako je to u nastavku života. Tip 2. On ne nastaje tako lako. On nastaje vremenom od loše ishrane, gojaznosti, stresa, to je ovo što se dogodilo Draganu. I to se dešava recimo uglavnom posle 40. godina. E šta mi imamo sada problem?
Mi imamo problem što nama danas deca od 10 godina dobijaju dijabetes tipa 2. Ali nisi mi odgovorio na ovo, nasledno. Da, da, pa evo, upravo sad ću da kažem, šta je, kao što rekoh, znači nasledno je zato što to dete koje je dobilo taj tip 2 je imalo, imalo znači, gen i lakše moglo da dobije dijabetes. I dobilo bi ga možda kasnije 50-ih, 60-ih godina ako živi nezdravo. Ali ga je dobilo rano jer je dete gojazno sa već 10 godina. Znači, one su mogle nekim drugim načinom života možda da ga produži. Ne, ne, vako, mi nikada ne znamo koji i koliki stres može da utiče na nekoga i šta se može da... I da promene odjednom, da. Ali kad pričamo da aktivira taj gen. Tako, ali kad pričamo o prevenciji, ako imate dete od 10 godina, koji ima 20 kg viška ili 12 godina, to je automatski jasno da to dete je već, da kažemo... Ima predispoziciju. Ne, to dete je već na jedan način medicinski ovaj problem ima. Znači, to dete ima i loš holesterol i trigliceride. Mene juče zove majka deteta 12 godina, da li može dete kod vas u teretanu? Ne, ne može, gospođo. Nemojte biti dete sa 12 godina. Mislim, najnovija naučna istraživanja pokazuju deca i od 7 godina smeju treniraju. Jer teretana ne utiče na rast, ali nema, nego samo jača mišića ako se radi pravilno. Ali nema potrebe. Ajmo nek se deca bave sportovima. Neka budu fizički aktivna. Neki ide u kulturno-medicinsko društvo, kažu da je to fantazija. Futbal, košarka, šta god žele, znači atletika. Nema ništa bolje za predispoziciju, jer čak deca, znači naučne istraživanja pokazuju sledeće. Znači, prvo, naučno istraživanje u Minnesota, gde su pustili decu da spavaju duže, znači pustili tinejdžere da spavaju koliko im treba odmora, da se hormoni... Da se povrate. Tako je, da se povrate, da spavaju, jer san je jako bitan. Znači, ljudi moraju da spavaju 7 do 8 sati, u tih 24 sata da bi bili odmorni, da bi bili zdravi, da bi bili funkcionalni. Manjak sna dovodi do povećanja stresa. Povećavanje stresa dovodi do anksioznosti, ubrzanog pulsa i drugih problema. Ali samo da se vratim na jako bitnu stvar. To su znači prevencije dijabetesa tipa 2 i masti. Ono što smo pričali. Zašto masti? Masti su toksične. I kako sada ljudi mogu da provere koliko u sebi imaju toksičnih masti? Znači, pre svega, te masti prave, znači, inflamatorne reakcije u telu. Znači, ne mora neko imati mnogo viška kilograma, ali sastav njegov tela je takav, to je ta, to se zove skinny fat, odnosno mršav muškarac koji je gojazan, a sve imaju u predelu stomaka. Kako, a da, samo ono... Samo u predelu stomaka. Onaj pivski stomačić. Tako je, jer šta se dešava? Dešava se to da usled takvog jednog stanja muškarci imaju smanjen nivo testosterona. Automatski to dolazi do raznih i seksualnih disfunkcija, disfunkcija na nivou mozga. Znači, mi moramo da se posvetimo svom telu, jer mi kao ljudi nismo dizajnirani da sedimo 10 sati u foteljama, 10 sati u kancelarijama i da budemo, i da ne budemo fizički aktivni. Znači, sve te bolesti savremenog društva nastaju kao neaktivnost. I zato ljudi treba da urade tu jednu osnovnu krvnu sliku. Takođe u toj osnovnoj krvnoj slici, ono što treba da provere, recimo to je taj leptin, hormon koji pokazuje koliko su toksične masle naslage. Što više leptina, to je više toksičnih masnih naslaga. Takođe, šta one direktno prouzrokuju? Masne naslage. Da. Pa masne naslage direktno prouzrokuju to da je telo stalno pod jednom upalom. Mi stalno o višku kilograma... Kako? Kako pod upalom? Pod upalnim procesima. Znači, evo kakvim. Znači, kada neko ima masne naslage, dobro, mi tu pričamo o metaboličkom zdravlju. Šta znači metaboličko zdravlje? Nažalost, u Srbiji, kada ukucate, mi o tome pišemo svakodnevno, kada na Google ukucate metaboličko zdravlje ili metabolički imunitet, taj termin ne postoji. Šta znači metaboličko zdravlje, koje je jako bitno upravo zbog aktuelne korone? Jer korona neće nestati sigurno još par godina, pa da li će ikada nestati? Znači, nije vakcina rešenje za koronu. Vakcina je naravno jako bitna, uopšte to nije sporno, ali pored primanja vakcine, ljudi moraju da ostanu fizički zdravi. Kako to radi? Da promene život. Šta je metaboličko zdravlje? Metaboličko zdravlje znači kakav je i metabolički imunitet. Kakav je imunitet našeg tela, ljudskog tela, u odnosu na faktore metaboličkog sindroma? Koji su to faktori? To su obim struka, povišen holesterol, zatim povišeni trigliceridi, šećer u krvi, povišen pritisak, povišen feritin, to su depoji gvožđa, znamo da sad se to tokom korone i tekako feritin proveravao, to nije slučajno, jer je feritin taj šesti faktor metaboličkog sindroma. I šta ljudi moraju da prate? Moraju da prate kakvi su im ti faktori. Znači, to je sposobnost našeg tela
da se odupre infekcijama, virusima, da li je to korona ili bilo koji drugi virus, u skladu sa faktorima metaboličkog sindroma. I sad, samo 12% američke populacije je metabolički zdravo. A kod nas? Kod nas su nešto viši procenti, možda 20%. Jesu oni zbog ishrane, zbog suve hrane? Zbog ishrane i te, zato što u Americi i dalje je naša pljeskavica 1000 puta zdravija nego bilo koji McDonald's. Čemu je problem? Problem je u tome što se, to su te transmasti koje prolaze i ta ulja, koje prolaze mnogo termičkih obrada u toj hrani. Što znači, kako kažu, živeo na selu, jeo je slaninu. Pa naravno, slanina je zdrava za doručak. Zdrava je slanina, naš čovjek, šta treba? Jaja treba da jede. Jer se od jaja, od tog kolesterola... Šta bi jedno vreme bilo ko ne treba jaja? Ne treba jaja, kažu, opasno je za holesterol. A Vanja, usled korone, holesterol opada. Zašto? Zato što je holesterol naša prva odbrambena jedinica, jer se od njega pravi odbrambene ćelije. A on se brani organizam. A od čega se pravi holesterol? Upravo od jaja. Dobar holesterol. Šta je bilo na selu? Ona te baka pojuri, kaže da ti ispržim jaje, to da prvo što te sačekaju, da nastavimo mi ovu priču. A mada mi nisi odgovorio. Kako nisam? Ne, onda nešto drugo. Kad je nasledni, svi misle kad je nasledni, se dobije odno rođenje. Ne, ne, može i rođenje se dobije. Ali ne znači, nego uslovi ti posle, ti imaš u genu predispoziciju. Predispoziciju i onda može da se dobije ovaj tip 1 koji imam ja, kažem, to je možda dobije i beba, novorođenče. Kod tebe ima neko u porodici? Kod mene niko u porodici nije imao. A to kažem, nema pravila. Dijabetes je jedna vrlo oblast koja je jako neistražena iz više razloga. Mislim, naravno da nikome ne bi odgovaralo kada bi sad nas 1 milion izlečili odjednom. Naravno, znači to su neke dublje priče, da ne pričamo o nekim teorijama zavere. Da ne govorimo o farmakoj industriji. Imamo toliko tekućih problema koje ćemo i kasnije spomenuti, tako da se bavimo konkretnim rešavanjem. Ok, idemo da nastavimo ovu priču tvoju. I koliko je trajalo to dok nisi došao do onoga što je... Što je stvarno zastrašujuće da oslepiti ove? Pa sad kad se osvrnemo nazad, u stvari sve je bilo zastrašujuće. Prosto nisam imala tu neku pomoć i tako je teklo kako je teklo do jednog dana dok nisam otišla da se tuširam i zatvorila oči i da isperam. A koliko je to bilo od početka, recimo, od kad si dobila ove? To je bilo 25 godina, 24,5 godina. Posle 24. ili u 24. Posle 24 godine života sa dijabetesom. Da, a šta si sve za to vreme? Tu ima jako puno, svašta nešto se izdešavalo, i spontanih pobačaja, i gojaznosti. Ili sve bilo jedno i drugo, misliš da je bilo u vezi sa dijabetesom? Naravno da bi ne mislim, nego je sigurno bilo zbog toga, samo što ja to tada nisam prihvatala. Nisi bila svesna, da? Bilo sam svesna, ali nisam prihvatala, prosto. A šta su ti lekari govorili? Jesu ti oni govorili da je to uzeli? Pa, lekari su govorili da moram da povedem računa o ishrani, da moram da se šetam. Ali slobodno reci ono što su ti rekli. Rekli smo da idemo sve kako jeste. Slobodno sve reci istinu. Znači, saveti koje sam dobijala u početku su bili ti, još dok sam imala tih nekih 18, 19, 20 godina, bilo je da moram da povedem računa o ishrani, da jedem isključivo, na primer, barenu hranu, što je podrazumevalo i taj neki baren krompir, baren pi, koji ja ne smem da jedem inače. Pa je onda bilo, prvo ćeš tablete, pa onda sam teškom mukom došla do insulina, pa kad je došao taj insulin, onda je bilo, vidiš ovo je pen, okreneš na 22, ubodeš tu, izbrojiš do 10 i to je to. I ja kažem, i šta onda? Pa ništa, onda si uzela insulin. Ja odem kući i probam jedan put, dva put, to naravno da nije funkcionisalo tako prosto. Šećeri, katastrofa. Ništa nije išlo kako treba. Šećeri su uvek bili visoki, ali uvek ova gospođa prva što se javila, tu sam se videla u priči, ja sam se budila sa 19-20, preko dana mogu da zamislim koliki je bio taj neki tromesečni HBA1. On je, pre nego što sam došla kod Dušana, bio je... Za koliko se rešio, to mu reci? Bio je 13,2 za mesec i po dana, u stvari, lažem, za mesec i po dana smo rešili kilažu i svašta nešto sa očima, a tromesečni smo spustili na 6,9 je bio zajedno. Ajde sad bi se vratio još u onaj period. Ti se udala posle toga, ali tako? Pošto si dobila ove. Tako je. Je li bilo nešto ono kao, pričam otvoreno, znaš kako ljudi razgovaraju, da li je to bilo u porodici? To su duše stariji ljudi nekad gledali, je li tako? Naravno. Kako te suprug prihvatio? Pa ja ću na brzinu samo jednu pričicu, malo kratko će da traje. Pa ćemo da shvatimo. Evo kako me prihvatio, mi smo naravno... Govorim zbog onih ljudi koji razmišljaju šta mu će biti. Naravno, naravno.
On je od prvog dana znao da sam ja dijabetičar i pre nego što smo se upoznali znao je da sam dijabetičar. Bila je jedno veče priča, bili smo mladi, nismo imali neke poslove sigurne, malo siromašniji. I bila je priča, ma nema veze, a tad je bilo aktuelno ono nešto, prodaje organa, nema pa... I to je bila samo šala, znači ništa ozbiljno nije bilo, to je bilo mladost, ludost. Mi smo se šalili kako će on... da proda bubreg i mi ćemo da dobijemo pare i da odemo negdje i da počnemo iz početka života i sve to. I onda sedeli smo, pili smo kafu i onda jednog momenta on rekao, pa ne mogu da prodam bubreg. Ja kažem, a što? Pa šta ako tebi bude otkazao jedan i kako će ja onda da ti da... E, znači, mislim da sam na to pala, da je to bilo ono, on je to prihvatio. Dakle, zapamtite Dobar recept ovaj. Eto, ali stvarno je bilo tako od prvog dana i od prvog dana sam imala njegovu podršku i da nije bilo toga... Što je jako bitno, jel? Naravno, da nije bilo toga ko zna kako bi, gde bi, na kraj krajeva ne bi ni Dušan upoznala da nije bilo njega. A sad reci ova, ta hrabrost, dakle, gubiti decu, ti imaš sad... Da, imam sina jednog. Dobro. A pre toga si gubila? Da, i pre toga i posle toga. I posle toga? Da. I nisi odustala, uporno bilo, jel? Pa nisam, to nam je bila želja, to je valjda životni cilj svima. Da ima dete, da. Živela sam sa tim da dijabetičarke jako teško i ostaju u drugom stanju i da jako teško iznose trudnoće, ali eto, prosto pokušavali smo i dao je Bog, jedno imamo. Dobro, reci mi, koliko bi, dakle, za tu, posle druge trudnoće se rodila, tako? Tako je. Šta se tu promenila, recimo, u životu, u načinu života u odnosu na ovo prvo kad si izgubila dete? Ni tada, Vanja, ništa. Ja verujem da postoji nešto i da nam je to pomoglo da njega danas imamo. Ništa, zato što i tada sam čak nailazila na jako, jako oprečne stavove. Prosto sam bila izgubljena svih ovih godina koliko imam dijabetes. Eto, na primjer, kada sam sa njima ostala trudna, doveli su me u situaciju da sam morala da potpišem. Naprimjer, moj endokrinolog me je tada vodio na... Pila sam samo tablete za dijabetes i pila sam ih 3 puta dnevno po jednu. Kada je saznao da sam ostala u drugom stanju, povećao mi je doze na 3 puta po 2 tablete. I naravno morala sam da se javim ginekologu, na GAK-u sam bila tada. I oni kad su čuli da sam ja na tabletama, bilo je ne, moraš insulin obavezno. Ja sam otišla sa tim njihovim nalazom kod mog endokrinologa koji je rekao ne, ni slučajno insulin, ti moraš na tabletama. E, bukvalno, znači, molili smo se i eto, dobili smo to što smo dobili. I ja sam jednome od njih morala da potpišem da ne želim, u stvari da ne prihvatam njihovu terapiju, nego da ću se okrenuti ovoj drugoj. Ja sam to uradila i eto, da li smo pogrešili ili nismo... Hajde, reći onako iskreno, to je težak... Teška odluka. Jako teška. Kako to izgleda? Jako teška. Ja mislim, ne znam da li sam imala... U stvari, bilo je tu teških odluka, ali stvarno ovde se ipak radi o tuđem životu i radilo se o nekoj našoj želji. Mi smo jako želi da imamo i mnogo više dece, ali eto, bilo je pre toga taj jedan spontani... Prosto smo rekli, eto, tako ćemo, kako ćemo... Iskreno da vam kažem, nismo puno ni tražili saveta, dalje razmišljali smo sami, ipak ovo je endokrinolog, ja razumem imam dijabetes, ali ovo je ginekolog, on će me poroditi, on će mi voditi trudnoću, prihvatila sam savet. Nastavit ćemo mi raditi sada, imam samo na vezi nekog. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja bih sve da pozdravim, posebno moje dijabetičare, ja sam Dragica Cvejić. Znate šta, oni su isto moji, zato što dolaze u emisije, oni su svačiji kad su ovako otvoreni. Ja danas je vjerojatno stekli mnogo prijatelja. Ja sam 53 godine dijabetičar. 53 godine, da. Živim punim životom, isto sam slepa od svoje 22. godine, od 3. godine sam dobila dijabetes. Ali sam shvatila i naučila, i to su mi i na endokrinološkom institutu rekli, da smo samo mi dijabetičari sebi pravi lekari. Znači, mi moramo sami sebe da doziramo jer znamo koliko unosimo kalorija, kada vodimo ljubav, kada šetamo, kada smanjiti. Znači, ja nekad dam i 5 i 6 puta insulin u toku dana, merim ga po 5-6 puta na dan i hvala Bogu, sem te slepoće, bubrezi su u redu, nema gangrene. Pozdravila bih malu Saru da bude jaka, uporna i sve ostale. I lepo je što ste uveli ovu emisiju o dijabetesu, jer dijabetes
je stvarno jedna podmukla bolest, ali treba biti jak, hrabar i voditi život onako punim dahom. Ja sam i napisala nekoliko zbirki poezije kao slepa i štrikam i putujem i radila sam na radiju. Imam supruga koji mi je velika podrška, jedino što nisam ostvarila to je dete, ali dobro, evo, čujem da je gospođa, zaboravila sam joj ime, ostvarila i to. Yes. I divno, divno, što više emisija o dijabetičarima i što više ljudi koji će svoja mišljenja da daju, ali mislim, neka bude poruka svima koji slušaju, mi smo... I endokrinolozi su tu, i ginekolozi, i svi lekari, ali mi moramo da spoznamo svoju bolest. I moramo da budemo jedini ti koji znamo koliko sebe da doziramo insulina. Mogu nešto da vas pitam, koje ste godine, kažete, izgubili vid? U 22. godini, 87. A kad ste se udali? Udala sam se... Pa ja imam dva braka iza sebe, 95. prvi brak... Mislim, koliko ste imali godina kad ste se udali prvi put? Prvi put sam imala 26 godina. Znači, bili ste već tada, niste videli, bili ste slepi, jel? Jesam, u 22. sam oslepila. A recite mi... I bilo je predrasuda, verujte mi, sa ovim drugim suprugom ne. Njegova okolina me je totalno lepo prihvatila, ali sa prvim... suprugom je bilo jako puno predrasuda i društva, ali sve smo mi to prevazišli i na kraju se opet tragično završilo, ali dobro, nećemo o ružnim stvarima. Da, ali samo ovo da vas pitam, dakle, oni obojica su videli, tako? Oni... Vaši da, videći. Da, super. Vide, da. Znate šta, gospodin, to je, moram da priznam, velika hrabrost i s vaše i s njihove strane, ali ljubav uvek pobedi, to je ono najvažnije, je li tako? Bitno je biti borac. Da. I biti svestan svojih i kvaliteta i nedostataka, nadgrađivati sebe i boriti se za neko naše mesto ispod sunca. Ništa mi nismo... Manje vredni, naravno, drugi. Manje vredni, zato što imamo taj dijabetes. Bitno je da znamo sebe, da doziramo, da je šećer u redu. Moji bubrezi su u redu. Nema nagoveštaja gangrene, nema... Znači, sve, za slepoću sam sama kriva, jer nisam vodila računa. Kao dete, kao pubertetlija, tu sam malo zakinula. Ali od kako sam izgubila vid, evo, ja se 33 godine... fenomenalno osjećam, volim život, jako ne vidim dan, ja pomilujem, evo čekam proleće da pomilujem cvetove trešnji, cvetove šljiva, ja sam nekad videla, imam jednu pesmu, ali neću sad vas zadržavam. Recite, recite, gospođo, recite pesmu. Pa evo, pesma je, znate kako, ja sam upoznala slepo rođene ljude. Da. Jedan od pesnika je napisao, jak pesnik, napisao je pesmu, nije nikad video, o pogledu laneta. Da. Mene je zabolelo, jer kako da piše o pogledu laneta kad nikad nije video? Da. Ne znači da ljudi koji su rođeni slepi ne vrede isto jako mnogo. Da vas pitam nešto. Da li ste ih pitali, to me stalno muči, da li oni kad sanjaju videli slike, pošto nikad sliku nisu doživjeli? Ne vide. Oni čuju glasove. Da. I baš sam razgovarala sa tako mnogo ljudi, kažu kad bi videli, to bi bilo za njih kao kad bi se mi, videći ljudi, u koje ja ubrajem, jer sam videla 22 godine, otišli na neku drugu planetu i srela se sa nekom drugom civilizacijom. Samo nešto da vas pitam, prosto javili, pazite, vi ste dakle imali, imate dijabetes i bili ste slepi. I kažete u prvom, zbog jednog i drugog ste nailazili na nerazumevanje ili kako rekao ste? Predrasude, ljudi su jako... Te predrasude, da li zbog jednog i zbog drugog? I zbog dijabetesa i zbog ovoga, je li tako? Ili samo... Dijabetesa ne toliko, ali kada sam ostala slepa, da. Mnogo prijatelja je okrenulo glavu zbog straha da ću tražiti pomoć. Da. Ljudi, kažem, roditelji tog prvog supruga su
su totalno bili protiv, pa onda su me testirali, pa sam ja kuvala, peglala, štrikala, sve živo radila da bi im nekako dokazivala sam se mnogo i sad sam se umorila od tog dokazivanja. Sad sam ono što jesam i želim da me ljudi prihvate i da me vole takvu kakva jesam. Hvala veliko, hvala veliko što, hvala veliko što ste zvali. Dušane, ovo je fantastična priča. Priča je fantastična o tome kako žena je zaista veliki borac i ne odustaje i motivisana je. Eto onda koliko treba da se zapitaju svi drugi ljudi koji svakodnevno svuda žure i nemaju vremena ni za šta. S tim što bih ja onda ovo taman iskoristio da se nadovežem na jednu jako tešku i ozbiljnu priču koja muči ovih milion, nas milion ovih, nas milion koji imamo dijabetes. O čemu je zapravo reč? Reč je o tome da ljudi sa dijabetesom u Srbiji nemaju dovoljan broj traka za merenje šećera na mesečnom nivou. Znači, inženjeri imaju jednu lepu izreku koju kažu ako ne merimo, ne možemo da popravimo. Naravno. Što znači, ja ako ne merim nivo šećera 5-10 puta tokom dana, koliko mi je potrebno, znači danas imam... Evo, emisija traje 2,5 sata. Ja sam malo pre morao da poverim nivo šećera koji je počeo da raste, pa sam dodao korekciju insulina. Evo, Sara je sada u pauzi, videla da je šećer 4, pa je otišla da popije malo soka, da podigne nivo šećera. Ali imala sva sreća da Sara spada u jedan jako mali procenat dece u našoj zemlji koji ima taj takozvani senzor. Šta znači senzor? Senzor znači da ljudi mogu da imaju ovako apliciran, recimo na ruci, jedan kao mali bedž, i da bukvalno putem mobilnog telefona ovako evo samo prođu i da senzor pokaže vrednost nivoa šećera. Stvar, da. Da. A gde se to, nabavili se to dobija, to lično mora čovek da kupi ili se preporučuje? Ja ću to objasniti da Sara se ne muči. O čemu je zapravo reč? Reč je o tome da sada, evo ove godine je država naša nakon godina molbi i apela koje sprovodimo za samo jedan mali broj dece, znači ni čak za svu decu, nego samo mali broj dece koji koriste insulinske pumpe i eto eventualno još neko dete koje se smatra neregulisanim. Što znači, da li naša deca trebaju da oslepe, pa da im onda damo senzore, jer o čemu je zapravo reč? Nama deca, em što nemaju senzore, drugo, pa ima i nas koji želimo da se ostvarimo kao roditelji. A znači, nama su potrebni ti senzori, jer ja svaki mesec imam trošak od oko 200 eura mesečno samo da bih kontrolisao nivo šećera koliko moram da kupim tih senzora. Taj senzor košta 60 do 70 eura da se kupi u inostranstvu i traje 2 nedelje. Što znači, za mesec dana meni je potrebno minimum 150 eura plus trake. A o čemu je zapravo problem? Problem je u sljedećoj stvari, što to je jedno više decenijski problem. Višedecenijski problem koji nije rešen i sada ovi naši apeli, sad je naravno, nažalost, desila se ova korona i sada jedno opšte stanje haosa u celom svetu, ne samo u našoj zemlji. I šta je sad problem? Više se pažnje poklanja sad ovome nego ostalim. Tako je, više se pažnje poklanja, ali zato plašimo ljude s dijabetesom kako se svaki dan umire od korone. A čovek, zamisli Vanja ovako, naš penzioner koji ima recimo penziju 13.000 dinara, kako on sebi da kupi kutiju traka kada u određenim apotekama kutija traka košta 4.500 dinara? A traje koliko? Pošto traje 5 dana. A u drugim apotekama košta recimo 2.000 dinara, a na Kosovu, Makedoniju, Mađarskoj košta 9 eura. A ko ima pravo da našem čoveku ovde 5 puta u apoteci, Vanja, to nije pijaca, pa kažemo, ovaj krompir ćemo 2000 dinara, a ovu papriku ćemo 500 dinara. Znači, hoću da kažem, ja sam skoro bio na očnom pregledu i hvala Bogu, sve je u redu. Ja sam, naravno, to je redovne kontrole koje moram da provodim. Ali uopšte mi nije bilo svejedno kada sam seo na onu stolicu, znajući da koliko god ja se trudio da dobro kontrolišem svoj nivo šećera, u svakom momentu, kada čovek sa dijabetesom živi, njega šećer napada. I kada je lepo i kada je ružno. I sad ako je lepo u emisiji i ako je ružno napolju, ja uvek imam još jednog dodatnog protivnika. I sada ja i ovim putem apelujem na našu državu, na lekare. I prosto ja smatram da jednostavno vlast trenutno nije dovoljno upućena od strane ljudi koji se pitaju za to decenijama. Nije to problem u poslednjih 10 godina. To je decenijski problem. Znači da sam prekidam za nešto. Ovo ti govoriš već 3 godine od kada su naše emisije. Tako je. Je li se išta promenilo tada? Promenilo se...
3%, 3% su se promenila to što sada deca koji imaju insulinske pumpe imaju te senzore. Ali, problem, imamo problem penzionera. Ko brine o našim penzionerima? O čemu je reč? Oni nemaju dovoljno traka za merenje šećera. Vanja, sad mi ovde savjetujemo naše ljude, eto, ne moraju da plaćaju ni članarinu u teretani. Kažemo, šetajte se po selima gde god naši ljudi žive, tako cela Srbija. Nema razlike, je Beograd ili neko selo u Srbiji. Čovek svuda mora da funkcioniše, gde god da se nalazi. I ti ljudi nemaju dovoljno traka za merenje šećera, jer ako ima 13.000 penziju i ako kupi dve kutije traka, to je onda 9.000 dinara, recimo u nekoj apoteci u Čačku, gde je žena toliko platila. Njoj, toj ženi ostaje još 4.000 dinara, tako? Ili manje, ako ima manju penziju, da živi ostatak meseca. A gde su lekovi? I samo, moram ovo da dovršim. Koliko košta, recimo, izvini, kad se Vanja, samo da dovršim. Znači, hoću da kažem, ova prevencija i merenje šećera našu državu košta mnogo manje nego amputacije, jer u ovom momentu, dok mi sedimo ovde, odvija se jedna amputacija, operacija očiju, slepilo, a sve to se ni onda dijalize bubrega, sve to mnogo manje košta nego da uložimo u prevenciju, a to odgovara svima. Državi odgovara da ima zdravije stanovništvo, farmaceutskoj industriji, odgovara više da naplati svoje usluge i lekove, naplatite ih ljudi, samo nam dajte da merimo šećer. A ljudima, zbog kojih ja sve ovo i pričam, jer stvarno ne brinemo o farmaceutskoj industriji, je to spašavanje života. A ipak znači da trgovci u stvari tu mešetare. Jel ne može biti da je cena, verovatno svi kupuju po istoj ceni. Pretpostavljam, Dragane, pošto se obaviš. Ali neko tu mora da se pita. To nisu jabuke na poljani. Nisu jabuke na poljani, jedna baba prodaje ovoliko, druga onoliko. Mi pričamo o apoteci, apoteka je referentna ustanova, tamo radi farmaceut. Ili bi barem trebao da radi. Ali ne određuje on cenu, što će reći, nego ovaj... Dobro, tako je, ne određuje on cenu, ali neko određuje. Ali opet neko je dozvolio tu cenu. Neko je dozvolio. A sad, kako je Dragan s lekovima? Koliko treba mesečno, koliko se odvaja? Za dijabetes. Pa ja imam isto, ja imam isto. Slično ovo isto. Doko 150, odako eura. 150, 200 eura mesečno. Senzor isto, znači... Da, ja imam senzor, ali za trakice... Otprilike 7 puta dnevno se meri nivo šećera. Jedna kutica ima 50 trakica koja košta 2100 dinara. 7 dana traje jedna kutija puta 4. 8.000 ako ih nađeš po toj ceni. Tako je, 8.000, 7-8.000 košta samo trakice za merenje nivou. Dobro, kad kažeš lekaru to što kaže oni? Morate da merite. Ne zanima ih, mislim, da bih izanimao. Nije to njihovo da oni misle o tome. Pa da. Pa ne, to je jedna tužna istina i problem je što, Vanja, naravno su do ove situacije, ali da li je moguće da pregled kod endokrinologa, evo ova emisija traje 2,5 sata, da li je moguće da pregled traje 3 do 5 minuta? Šta mi da popričamo sada za 3 minuta? A pričamo o mom zdravlju, ja dolazim jednom godišnje na pregled. Šta ja da popričam sa endokrinologom? Ništa. On me gleda kao samo jednu brojku. Čast opet izuzecima, ograđujem se. Čast odgovornim lekarima. Ali veliki broj... To govoriš o državnim ustanovama, je li tako? Da. Ali ni u privatnim nije bolje. Ja sam išla u privatnim, pa je bilo još gore. Na 2 meseca sam išla kod endokrinologa. 5.000 dinara sam plaćala. Pregled je da traju 3 minuta. Ona mi kaže, izmeri me, aha, stoji kilaža. Dobro, nema veze, samo ti nastavi sve isto. I to je 5.000? To je 5.000, dobijem isti onaj nalaz od prošlog puta, samo promenjen datum. I eventualno ako mi se kilogram povećao ili smanjio, promenjen. A jesi mu ikad ti prebacila? Pa jesam, ali ona mi je rekla kako to tako treba i kako treba vreme. Ne, ne, da si prebacila zbog toga što ne vodi račun, što ti ne posvećuje više vremena, to sam mislio. Pa ne, nego ona kaže, nemamo šta ovde više da radimo. Nema potrebe. 3 minuta je 3 minuta. 180 sekundi. Svašta može stojiti za to vreme. Iza se otkuca izveštaj uglavnom, a sad analiza to... Pa da, ona sve vreme kuca izveštaj dok se ja merim i upišem i obime i to. Tako, na 2 meseca. Da, strašno. Strašno. To je strašno. I sad smo došli od toga da kod tebe tako već odavno, već godinu dana i više ima kako ti ne koristiš lekove, je li tako? Tako je, da. Potpuno su svi lekovi izbačeni. Violeta, posle koliko dana,
je tvoj šećer sveden u normalu posle 20 godina. To je bilo 7 dana najviše. 7 dana. Za 7 dana, Vanja, ja ponavljam, mi, ja nisam bratija, mi nismo mađioničari. Znači, mi primenjujemo nauku. Ovdje pričamo o naučnim postupcima. Ovdje nema, ovdje znači uz primjenu terapije, uz primjenu aktivnosti, nema ovdje čarobnog štapića nikakvog. Sad te pitam nešto, je li istina da malo društvene mreže si zagreo slikom deteta koje ima dijabetesa, dobio kiflu i eurokrem za užinu? Da. Nažalost, to je situacija od pre neki dan koja nam se desila gde smo mi na našu, znači Facebook stranicu i Instagram stranicu Diabetes Revolucija, gde pozivamo ljude da se jave za savete, dobili smo sliku iz jedne beogradske ustanove gde je majka deteta sa dijabetesom, gde oni doručkuju zajedno, dobila eurokrem za doručak, pored svog deteta, koje ne sme da konzumira slatko. Ali znaju li su znali ove koji treba da mu daju doručak? Leži na endokrinologiji. Znači, to je bukvalno endokrinologija. Majka je bila sa detetom. Izvinjavam se da. Da, znači, majka sa detetom koji ima dijabetes leže u bolnici. Majka je u bolnici zbog deteta. Da. Kao pratnja. I vidi da što je detetu deje, da? Da, ali znaš šta je najtužnije u celoj priči? Što kada ljudima sa dijabetesom, koji leže u bolnici, u velikom procentu slučajeva, kada padne nivo šećera, dobiju hleb da podignu nivo šećera. To je, Vanja, kao kada bi ti meni sad rekao da si mnogo žedan, kažeš, Dušane, mnogo sam žedan, molim te, pomozi mi, daj mi čašu vode, i ja odem do Slavine i stavim ovako jednu kapljicu vode i donesem i kažem, evo, Vanja, doneo sam ti. Dan ti vodu u fratku. Evo ti voda. E, tako se dešava kada čoveku koji ima dijabetes, kada, ja kada dođem do hipoglikemije, evo, objasnit će Sara, kako se osjeća, trese se. Da si sokici išla do duše, tako? Da. One se, znači, dođe trenutno, a kako to osjetiš da moraš, u kakvom si stanju? Pa, slabo sam to, noge uopšte ne osjeća, tresem se, da, znojim se, noge ne osjeća. Da, nisu videli gledalci, ti si ustala, otišla si do mame i popila. Mi imamo sreću, Vanja, što je Sara imala senzor, pa je samo ovako prošla u pauzi senzorom i videla šećer 4 i ona sad, pošto je pametna i odgovorna devojka, je otišla na vreme i uzela sok. A šta ćemo sa decom? A to je 99% dece sa dijabetesom i mladih i nas starih koji nemaju senzor dobijen, koji moraju da vagaju, gde roditelji dece moraju noću da se bude, da ne spavaju i da mere šećer deci non stop, da im bodu prste da bi merili njihov šećer. I da takav osjećaj, Vanja, to je osjećaj za preživljavanje. Znači, ja se bukvalno tresam kada mi ozbiljnije padne šećer. I šta se dešava? I na to ti neko da hleb. I u istoj toj bolnici, Vanja, u istoj toj bolnici, što je paradoksalno, kada detetu padne šećer, ne dobije sok ili eurokrem, nego mu da hleb, to je kao mučenje u Auschwitzu. A majci, ja ne mogu prvo, ja sam šokiran da u bolnici se daje eurokrem za doručak. To je kao kada bi se meni neko javio da trenira, a ja ga u teretani dočekam sa burekom. I kažem, izvoli pa da radim. Može posle. Pa može, s mesom, do proteina. Htio se da nastavimo priču, dakle, kako se to dogodi? Kaže, bila si, tuširala si, jel? Da, tuširala sam se, ispirala sam kosu i zatvorila sam oči. Kad sam isprala kosu, otvorila oči, ostao je mrak. I uplašila sam se prvo normalno, prvo šok. Minut onako da se saberem, da vidim gde sam. Pozvala supruga, on je došao, šta se desilo. Ja mu kažem, ne vidim ništa, kako ne vidiš. A jesu bili izvinjeni se nazak i nekada to možda se dogodi? Ne, apsolutno nikakve. Apsolutno nije. Ja sam pre toga primetila da mi je vid slabiji. I mislila sam klasično, nisam nosila naočare da idem, da vidim da dobijem dioptriju, već su i godine u pitanju, jer da nisam ni mlada, dešava se to. Međutim, kad sam otišla tamo, taj neki moj problem na koji sam uvek nailazila i zbog toga sam verovatno sve i odbijala. Došla sam do lekara, do oftalmologa koji je meni rekao, posle pregleda i posle ustanovljenog stanja mog sa očima, ali bukvalno mi je rekao, a dobro, imaš ti sreće. Na moje pitanje, kako imam sreće, pa kao, eto, ti si dijabetičar dugo godina, znaš, nećeš umreti od bubrega, nećeš ići na dijalizu, neće ti odseći nogu, ali verovatno će biti možda ni udar. Ja kažem, kako možda ni udar? Ovo te ohrabrio, svakam učastove. Ali bukvalno, verovali li me, bukvalno tim rečima, ja sam rekla, kako mislite, možda ni udar? Pa kapilari, nervni sudovi... Poveze na oči, pa gore. Tako je.
I ja sam rekla da hvala, doviđenje, prijetno. Hvala vam na divnim rečima. I tu je bila moja greška opet, da, sada njegova ili moja, nije ni na kraj krajeva više ni bitno. Ja sam rekla, više ne idem kod lekara i više nisam otišla kod lekara. Njegova svakako, nemoj da kriviš sebe. To je stalno pričam. Ljudi, nemojte kriviti sebe. Znači, ti nisi kriva što je taj lekar kreten. Ja to moram javno da kažem. Drugo objašnjenja nema. Jer ako to, to će pomisliti svaki zdravo, razuman čovek i on inteligentan. A mi smo, hvala Bogu, pametna nacija. Znači, ja te molim, naravno, nemoj nikada sebe da kriviš. Dobro, taj lekar je iz nacije isto te. Nemoj, vidiš da nas ima svakakvi. Ima nas svakakvi. Da. Da. Nemoj sebe kriviti. Nisi ti kriva. Da, znači, sam naišla na podršku i da mi je tada objašnjeno šta trebam i kako da radim. To je bilo pre možda 6-7-8 godina. Zašto su ti sada 4-6? Tako je, zašto sam naišla na podršku i zašto sam napravila... Da, ali daješ da si na podršku, ali si ti disciplinovana. Naravno, naravno, naravno. A reci mi, kako si ono, kako se živi tako bez... Odjedno videla si, sad se ne vidi. Ne znam da li se to živi. Ne znam da li se to može nazvati životom. To je... A kako se čovjek bori? To... Imaš dete? Bori se, e, baš zato. Baš to, to su u stvari, to je to oružje. Imaš dete, imaš supruga koji te podržava, imaš mnogo ljudi oko tebe koji te podržavaju i prosto ne možeš... Šta su govorili prijatelji, to me interesuje? Pa... Jesi osjećala sažaljenje ili ne? Možda ga i nisam. Sad kad je sad sve to prošlo, da, i kad pričamo o tome, onda se vidi to neko sažaljenje. Tada je bio samo strah i ništa više. Verovatno sam mogla i tato da primetim, ne da vidim, ali ovaj... Tada nisam to, stvarno nisam videla. Fokusirali su se oni na mene, ja na njih, ja sam sve zbog njih, oni su sve zbog mene i tako smo izgurali. Bojan je tražio koje kakve izlaze, bilo je tu i lekara, i privatnih, i injekcija, i inostranstva, i svašta nešto. Međutim, bila je potrebna prava stvar samo da bi se... Pitam ti sa nešto što pada mi na pamet, možda glupo pitanje. Kako čovjek bez knjige, bez čitanja, bez televizije, samo si na radiju i na zvuku? Odjedno ti, u zvuku su ti oči, jel' tako? Tada je čak i to nerviralo, tada je čak i to smetalo, ni to mi nije trebalo... televizor, radio, nije bilo telefona, nije bilo, ja sam radila, morala sam da prestanem da radim, jer prosto nisam videla ni ljude ispred sebe, ni ljude iza sebe, ni to što radim, što kucam. Nisam mogla da pomognem detetu oko škole. Vidi mama šta sam dobio ili vidi mama šta sam napisao, pa je onda tu, onda mi je, mislim da me najviše izvuklo to što sam osetila u stvari koliko su oni, kad on dođe iz škole, e, mama, i krene, ja znam da će onda krene da kaže vidi, pa toga nema, onda stane, onda u stvari vidim koliko reči. Birali su reči. Tako je, tako je. Pa je onda bilo, ajde šta ćemo večeras, ne možemo gledamo TV, ne možemo da igramo ništa, ne možemo, ajde idemo da šetamo malo, pa onda izađemo, pa tako, ali to je bilo ono, i to je bilo teško, uhvati me pod ruku, pa pazi sad, pa stepenik, pa bankina, pa... Koliko je trajalo to? Pa trajalo je, boga mi, 2 godine. 2 godine? 2 godine i po dana, godine 7 meseci. I jesi tada već razmišljala možda i o Brajevoj azbuci, da odeš, da se javiš i tako? Ne. Ne. Jesi mislila da ćeš izaći, da ćeš pobediti, jel? Nadala sam se. Nisam znala kako, ali sam želela i nadala sam se. Ispričaj kako si ušao u teretanu i koliko... Ne, sad ćemo da vidimo to kako si pobedila, jer imamo nekoga na vezi sad. Halo, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, hvala što ste zvali. Htjela bih da pozdravim sve u studiju, pogotovo Dušana i sve vas. Hvala. Slušam ja emisiju vašu stalno, pogotovo kad je u pitanju dijabetes. Da. Meni je sin dijabetičar. Pre 3 godine je dobio dijabetes, ali moj sin se skinuo sa insulina. E sad pitam Dušana, da li je moguće da se stvarno skida ili ne? Recite mi ovako, skinuo se, da li su to lekari tako odlučili ili... Ne, ne. Našli smo čoveka koji je pomoću sirupa skinuo. On već 2 nedelje, to je sad uskoro, on već 2 nedelje ne prima insulin. Sad prvo pitanje, izvolite. Koliko vaš sin ima godina, koliko je visok i težak i pre koliko je dobio dijabetes? Ima 26 godina, pre 3 godine je dobio dijabetes, visina je 1,80 m, ajde. Težina 85. Koliko godina ima? 26 godina, tako. I pre 3 godine je dobio dijabetes. Tako je, pre 3 godine. A kako se vaš sin hrani tokom dana sada, šta jede? Pa on ima sad ishranu. Da li on jede hleb, krompir, pirinač ili ne? Ne, ne, nikako. Naravno, e da vam kažem nešto, taj gde ste kupili taj čaj, ili nemojte više nikada da ga kontaktirate, ili
ili nikada više to nemojte da vaš sin koristi, zato što vaš sin će ući u ozbiljan problem ketoacidoze, a to je ekstremno visok nivo šećera, jer vaš sin, kao momak od 26 godina, koji treba da bude fizički jak, koji treba da bude umno jak i sposoban, mora da konzumira namirnice i hranu koja je zdrava. Naravno, uvek će biti takvih prevaranata koji će se na tuđoj muci bogatiti. Ne, ne, kako je Vanja, to je primer iz koga ti biti dovede neko ko ne zna da čita. Druže, ti ne znaš da čitaš, idi u školu i nauči da čitaš. A nije ona rekla da on pored čaja da uzima nešto drugo? Kako? Ali ne koristi insulin. Koristi insulin. Ali njemu je šećer preko 6 ne ide. Pa znam da ne ide, ali to je zato što gospođo on ne jede ništa. I vaš sin će da svrša 30 kila dok ne bude zanemoćao i psihički i fizički. I onda će naravno morati da se vrati na insulin da bi bio zdrav. Jer on ovako sada sa tom hranom koju konzumira, njemu je nivo šećera nizak. I on je možda u nekom procesu remisije, mada vrlo teško posle 3 godine, jer on ne koristi ni noćni insulin. Ne, ništa ne koristi. Zato vam kažem, jer on sada, to je tek 2 nedelje. I ta priča ne može dugo da... Ali on će kasnije jesti sve. Kada bi to tako bilo, taj čovjek bi dobio Nobelovu nagradu i mi bismo se svi izlečili. Da. Ja bih voleo da je to istina, ali ja vas sada imam odgovornost da vas upozorim da hitno prekinete s tim. Ovo je emisija koju gledaju milioni ljudi. I da ode obavezno kod lekara. I da ode obavezno kod lekara, tako je, bravo Vanja. Obavezno kod svog endokrinologa specijaliste, jer sve što se radi, i mi uvek sve što radimo, ja sve što savjetujem, svako od ovih ljudi koji danas ovde gostuje ide kod svog lekara i lekar uvek sve odobri. Ima on svog, ide. Pa ali, taj sigurno da ne uzima insulin. Ide on. A čekajte, je li rekao on svom lekaru da ne uzima insulin? Nije, naravno. Ne, nije. Pa, nije. Pa naravno. Ja, naravno da nije, gospođa, ja vam kažem. Nemojte da ugrozite, jer znate šta se dešava? Evo, napravite jedan mali test danas. Dajte sinu, neka pojede 200 grama krompira. I onda mu izmerite šećer, a onda zovite travara. Pa da vidimo šta ćete bude. A ja vam garantujem da će šećer biti loš. Jer kažem vam, znate šta je problem? Što on ako se hrani tako, njemu će možda neko vreme šećer biti 6, ali će sin da smrša strahotno. I osjeća se jako loše. On sada ćete, neće... počeo da je izgubio kilažu, gospođo? Jeste, on je izgubio kilažu, ali on dodaje sad polako kilažu. Pa, ne može, gospođo, da doda, nema od čega kad ne unosi ugljene hidrate. Ne može da doda od čaja jede, kilažu. Recimo... Šta? Recite, gospođo, halo? Jede, recimo, meso, sve vrste mesa jede. Jede povrće. A koliko jede mesa dnevno? Svaki obrok jede meso. Doručak, ručak, večera. Šta za doručak pojede od mesa? Bilo koje. Šta pa, na primjer? Filetina, svinjetina, sve jede. Njemu je šećer preko 6, njemu ne ide. On je sad već počeo da kilažu da ima. A ne, vi ste rekli da je smršao. Koju sad kilažu ima? Gospodine Dušane, žene, znači majke, ja se čujem sa majke 2 godine, 3 godine koji ste se skinuli sa insulina, znači deca su normalna, znači i dalje bez insulina žive. Gospođo, ovo što ste vi sada rekli, se mlada devojka u emisiji krsti zato što je jako pametna i meni, ja sam jako ponosna na tebe, Saro, što je tako edukovana. Ja pa zato što, gospođo, tu nema nauke i medicine. Gospođo, ovo što vi sada pričate, to sluša milion ljudi. I ja vam želim, i bilo bi super, ako se vaš sin izleči od insulina, ja vam kažem, dajte mu danas 200 grama krompira da pojede. Zašto mu ne dajte ugljene hidrate? Poješće, za 2 nedelje poješće i krompir i grašak. E, kad ga bude pojeo, šećer će mu biti 15. A to vam ja garantujem. Ako vam ne bude bio šećer 15, vi me nađite i ja ću da vam platim letovanje na Baliju 2 meseca. I vama, i sinu, i travaru. Eka, to je najbolje rešenje. Ja vam to želim najiskrenije da se on izleči. Ja još nisam čuo da se neko koristi insulin pa se skije prestao. Vanja, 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 kao naravno iskusni novinar, lepo vas je odmah pitao. Zašto ne idete kod lekara da mu to kažete? Mi ne možemo da dozvolimo da se takve stvari dešavaju. Ovo je super što ste se vi javili, jer vi ste sada u problemu, samo to ne znate. Vi sada, ja razumem vas. I ja bih prvi to uzeo ako rešava. Ali ja znam da ne rešava. Ali mora dugoročno da reši, ja ne znam. Ma Vanja, mene je do sada kontaktiralo na stotine tih travara prevaranata koji žele tako da naškode ljudima zarad sitne zarade. To je ozbiljno stanje. Gospođe, vama sinu može šećer da skoči na 30. I šta ćete onda? Jer se događa neko ko koristi insulin pa može da prestane? Ma nema, ne, znači ovako, kod tipa 2,
Odlično pitanje, Vanja. Kod dijabetesa tipa 2... Mi smo pitali koji je tip ovaj... Ne, on je tip 1, čim je mlad momak i nema šta. Ali kod tipa 2, recimo kao što je Violeta, evo ona će dovršiti priču, ali mi smo Violetu u jednom periodu potpuno skinuli sa insulina. Ali je nismo skinuli zato što smo mi nadri lekari, nego zato što je ona odreagovala na dobru ishranu i na trening. I ona sada koristi mnogo manje količine insulina. Ali ne može da prestane da ga... Ali je šećer dobar, da, ali bitno da će... Ali se ona hrani zdravo. Šta se dešava? Njen sin ne unosi dovoljno ugljenih hidrata, ne unosi dovoljno zdravih masti. Ovo je super što barem jede meso, super. Ali ne unosi dovoljno hidrata i on će da smrša na 50 kilograma. On neće biti funkcionalan da radi, da živi, da ima seksualne odnose, da funkcioniše. To je nemoguće. Da nastavimo priču, pođemo polako u kraju ove emisije, da vidimo i kako si odlučila, dakle, ne vidiš gotovo 2 godine, ili tako? Da. Ovo, i kako si čula za... Suprug je Dijabetes Revoluciju na Facebook stranica, ovaj tu je video, jurili smo ga, tražili, čekali mesto, pošto je... A dobro, što ti je rekao otvoreno? Je li ti rekao da će, da to može da se... Mi smo... Ko šta mi je rekao? Kad si došla tamo, kad si rekla šta je? Da si oslepila... Ne, to kad odete negdje, neko vam, čim vas vidi, kaže da, to može, mi ćemo to da, to će da se sredi, to će biti 100% ok. To svi kaže, ali? To ne funkcioniše i to ne pije vodu. I onda ti namaže oči čajem, je li tako? Tako je, tako. I onda kaže ti ćeš probati za 7 dana. Ne, to ne ide tako. Ali znate da ja kad imam, izvinjam se što prekidam, kad imate recimo 5 stručnjaka iz neke oblasti, nekog ko tako prodaje sve, ne kažem, nisu svi znati sami, travari ima fantastični, sutra niko ne zove da dam telefon lekara, nego zovu o neko ko se bavi nadri ili tako. Pa to je valjda u našoj... Ili ljudi izgube, ili možda nisu imali nadu, pa ljudi koji su teški oboljeni, pa sad kaže, hvataju za svaku slanku. Tako kako funkcioniše. Što su rekli oni, da ćeš progledati ili ne? Dušan i Bata? Ne, oni meni ništa nisu obećavali, ni jednog momenta. Prvo smo krenuli, kad odem kod lekara i gde god da sam se pojavila, na kojim god vratima, uvek je bilo, pa vidi koliko imaš kilograma, ti moraš skineš kilažu i onda možemo da pričamo. Kod njih kad sam se pojavila, prvo je bilo, ajde vidimo kako si došla do te kilaže, šta se desilo, kako se desilo. Pričala sam im sve živo, analize. Ja sam 25 godina dijabetičar, prve analize prave sam uradila kod Dušana i kod Bate. Uz njihov savjet i uz njihovo napismeno šta treba da uradim. Za korekciju, za mnoge stvari sam prvi put čula od Dušana i od Bate. Dijabetes revolucija, čitali smo i pre toga na Facebook stranici, posle toga kad sam došla kod njih. Od prvog dana sam pratila ono što su mi oni rekli. Za 7 dana smo šećere, pridržavala sam se ishrane, pila sam suplemente koji su mi... Je bilo teško, izvini, molim te. Ne, nije bilo teško zato što... Najiskrenije nije... Kad imaš cilj, onda ništa nije. E, baš zato, zato što sam pre toga ostala bez videa. A da li si uopšte razmišljala o tome progledat ću ja ponovo? Naravno, pa nadala sam se tome. Ja nisam znala kako. A nisu te nijednom rekli da ćeš progledati? Ne. Kada smo videli gde smo i šta smo, kako se, šta se dešava, bilo je ti to možeš sigurno i desit će se to sigurno. On ni danas ne može da garantuje da će ja do kraja života ostati ovako. Da neću. Ja imam dijabetes, dijabetes me je uništio. 25 godina je pojao i krvne sudove i kapilare i svašta nešto. Oni to ne mogu, ne oni, niko to ne može da promeni. Ali mogu da sačuvam ovo što mi je ostalo. To je jako bitno, Vanja, to je jako bitno. Jako si, Violeta, pre svega, ja stvarno želim jako javno ti kažem, sam jako ponosan i na tebe, na sve koji ste danas ovde došli. Ja sam to sve naučila od vas. Ali, Vanja, to je poenta da ovde pričamo o nekim vrlo naučnim činjenicama i sprovodljivim koji može svaki čovek da sprovodi. Znači, to su naučne činjenice, nema ovde prodavanja magle, nego izvadi analize krvi, to i to, vitamini, koji... Znači, trening, aktivnost, meri se šećer, pre treninga, posle treninga. Znači, to je ono što je jako bitno. I naravno da je to rezultiralo jednim... Ovo je naše životno dostignuće. Violeta i Dragan su naše diplome nad diplomama. To su doktorati. Dobro, sad teo sam da završim ove... Kad ponovo pokušam da razmišljam, da ne vidim, video sam, pa ne vidim, jednom, kako se to javlja prvi put slika? Kako, je li to bilo po naznaci isto kao kad se gubilo? Kod mene nije bio totalni mrak, znači nisam bila slepa, ja ne znam ni kako se to zove. Kod mene je bila magla, znači videla sam obrise, ja ruku ispred lica nisam videla. Kada se pomeri, ja sam videla da se nešto pomeri. Vidiš to je promjera, dakle, u svetlosti u stvari. Znači nisam mogla da hodam sama, nisam videla semafor TV i to. Sećam se kad sam otišla prvi put, kad se to sve sredilo... Bila sam na traci, vežbala sam u teretani, Dušan je došao pred mene i je li ima nešto novo, šta se dešava, kako je?
Ja sam ovako pogledala, joj, koliki ti podočnjak imaš. On je, znači, bukvalno okrenuo da plače. Šta kad si mu videla podočnjak? Da, tad sam ga prvi znači, put prvo videla. Znači, prvo što si videla, je li bilo iznenađenje ovaj? Pa kako ne? Ali misli iznenađenje? I logo dijabetes evolucije. Da, ne, ne, sad, sad mi reci ovaj, to strašno da stano razmišljam o tome. Možda se sagodio, kako čovjek ovaj neko ko si čuo, razgovarao s njim, kako si ga zamišljala? Jel to izgleda baš tako ili ne? Ne. Ne, jel? Ne. Šta si misli da neki mali ima dubog glas? Ne, nisi, videla sam ja siluetu da je visoko, ali nisam... Vidim, dolazi iz visine glas, jel? Nisam mogla da ih raspoznajem, njega i Batu. Desilo se više puta, ja sam se njima izvinjavala na početku da prođem, kad uđem u teretanu, prosto ih ne vidim, ne javim se, pa je bilo ono kao ufuzom gleda, ova neće da se javi. Nije da neće, nego prosto ne znam da li ima nekoga za pultom ili ne, da li treba da kažem zdravo ili ne. Suprug je dolazio, držao me bukvalno za ruku, išao je sa mnom do trake, do trenera. Evo, Vileta je stigla do slačionice. I koliko ti je trebalo vremena još da potpuno progledaš? Pa jedno mesec i pol. Posle dva meseca je već bilo onako da mogu otprilike i sama. No, pošto ima još 2-3 minuta do kraja, te osa te kaže da si ti njihov ponos, dakle, diplomski rad. Šta je to kad sabereš? Šta je to bilo? Toliko se veliko dogodilo, Dragane? Poverovao sam u prvoj rečenici i to poverenje traje dan danas. Dobro. To je u suštini to je ključ ove cele priče. Kod tebe se vidi, isto to obavezno da reci. Da, naravno, dobio sam 22-23 kilograma za 3 meseca. Vanja, on je 1,97 m, ima 85 kilograma, sada ima 107-108. Da, šta je to? Kako da posledice? Aha, da. A posledice da je bez zbog visokih šećera je mnogo smršao. Tako je, zbog visokih šećera sam smršao mnogo, onda sam došao do Dušana, igrom slučaja naravno, preko brata. I onda uz terapiju, uz nadzor naravno endokrinologa, uz terapiju neke korekcije Dušanove terapije. Znači sve vreme se ide i kod lekara, tako nema bez toga? Obavezno. To je endokrinolog obavezno. Naravno, Dušan je dao tu neke korekcije davanja insulina uz nadzor isto endokrinologa, uz njegovo odobravanje. Oduševljen je bio endokrinolog sa tim rezultatima. Ali je li mogo kad si mu objasnio sve detalje, je li kaže može i tako ili mislio samo mora lekovima? Može i tako. Može i tako. Su danas mnogi shvatili vjerovatno da u stvari mora tako, je li tako? Ne može samo lek da reši. Vanja, ono što je samo tu jako bitno, znači, on je da se i progleda, mislim, počeo bolje da vidi, ugojio se i sve to, ali je samo jako bitno da ljudi shvate, opet kažem, ovo je nauka. Brat, ja smo u Italiji od predsednice italijanskog borda endokrinologa Ana Marije Colao, proglašeni za dijabetes eksperte, dijabetes i insulinsku rezistenciju. I ja samo još jednom ovom prilikom apelujem, zahvaljujući vašoj emisiji, da svi ljudi sa dijabetesom iz Srbije, iz regiona, će uvek na Facebook stranici Dijabetes Revolucija i Instagram imati besplatne savete. I vama hvala na toj prilici. Onda imaš i besplatan marketing. Pa, hvala. Kad je u humanitarne svrhe, neka je. Evo, došli smo do kraja, do samog kraja. Mislim, prvo, imate Herbiko, dakle, zdrav kao Herbiko. Ko ne veruje, nek proveri, presveće da kašlje, a ako ne kašlje, i ne trebamo, ili tako? Medela da malo zasladite, ko sme da jede slatko? Sme, Vanja, odlično. Kada padne šećer, odlično. To se jede. Aha, dobro. Molim lepo, tako da... Znači, i za jedne i za druge. Spremi po dve kese za svakom. Da ne mislite da se ja šalim s vama što vam dajem ove medele. Evo, i ovo imamo fantastično kuć mlekare po ukusu prirode. Sad, svako zna nek dozira sebe sa ovaj mlečni proizvod. Stvarno, veliko ti hvala ovaj. Zaista što ti bilo misli. Hvala i vama, Trona, što bi se rekao, ti nastavi sa sportom. Ne daj se, ti čitaj knjiga na doknadi onih. Hoću, radit ću domaće svoj vreme. Da na doknadi što je. Reci mi sad, pošto si najmlađa ovde, savjet tvojim drugarima. Pa da se bore i da se učune u dijabetes revoluciju. A ne moraju oni koji nisu... Pa ne, oni koji imaju dijabetes da se bore. Da, ja sam bio, opet moram to da pomenem, bio sam ono jedan dan kad imate ono... Kad se pravi, kako su to? To je kao slet, Martene. To je, da, ta manifestacija 14. novembra, bio si na obeležavanju svetskog dana. 200 deca dođe ovamo kod. Pa da. I tu se igra, pevaju svi, dakle, da vide samo ljudi da bolest može se pobjedi na više načina. Tako je, ali najbitnije je ono, dakle, ne predavati se. Nema patetike i da smo zajedno jači od dijabetesa. E, ti si jednom, kako si mi jednom rekao, dobio sam najbolju bolest koja je mogla da mi se dobila. Da, idealna bolest. Ja smatram da je dijabetes idealna bolest zato što tera čoveka da živi zdrav. Pa nego šta reklama za dijabetes? Ko dobije, da zna da će biti nesigurno. Dobro, promeni se život, a da Bog da ne dobio. Naravno, naravno. Jel ti nedostaje sport? Onaj pravi, trčanje?
da. Ali zadovoljna sam i tretan. Dobro. Jel tebi nedostaju stresovi, mislim, poslovni? Ne, nedostaju, uvijek su tu. ali poslovni stresovi. Tebi zaista želim ovdje pričaš mnogo knjiga, one koje si prestala. Da gledaš televiziju i posebnu emisiju Posle ručka, a mi smo došli do samog kraja emisije. Hvala vam zaista veliko. Nadam se da će mnogi izvući pouku. Mislim, samo da se ne ljude lekari, mnogi da ne pomisle da je ovo bilo protiv svih lekara. Naprotiv. Kao u svakom poslu, neko vodi na pravi način, se bavi svojim poslom. Tako je. Hvala svim lekarima koji odgovorno rade svoj posao. I poštujte preporuke Kriznog štaba, nije šala uopšte ova korona. Tako je. Poštovani gledaoci, bila je emisija Posle ručka. Sutradan u isto vreme, dakle u 15 časova, počinje emisija Posle ručka. Sad ćete čuti na jednoj vesti, tu je naša Ana. Nadam se da su ohrabruće, ipak je danas državni praznik. Hvala vam još jednom, doviđenja i prijatno i vama i gledalcima.